Ja sam Milošević Igor, višestruki silovatelj. Uzeo sam nož. Kuhinski nož tu što je bio u kuhinji i ona se probudila, kaže šta hoćeš. Ja onako u panici i rekao čuti i ona čuti. I rekao skidaj se i tu sam je silovao. Ja kažem sedni i ona sedne. Kažem ustani, ustani. Okreni se, okreni se. Nemam kajanje, imam jedno svoje potrebe i svoje nagone da ispunim šta god poželim. Ako se operete, bit ćete ranjivi. Tada. Mogu da vas povredim. Ako sam ja naumio da vas silujem, jel me razumete sada? Ja ću to uraditi. Zovem se Milošević Igor. Rođen sam 13.10.1978. godine u Beogradu, u stanu Glavaša 29. Izašao sam iz zatvora pre nedelju dana. Za koliko silovanja si ti osuđen? Osuđen sam sada za jedno silovanje i pokušaj silovanja. To je protivprirodni, kako se to po zakonu, protivprirodni pravil, protivprirodni glud. Dobro. Koliko žene si silovao? Pa jedno sad jedno ovaj 2000... Od kada si se rodio do danas? Od kako sam se rodio do danas? Imaš ono Kruševac, to si mi rekao. Pa imam, da. To je Kruševac. Pre Kruševca. Pa imam i pre Kruševca, imam od detinjstva, da. Od 11. godine. Malte ne. Pa imam od, da, 10. godine kad sam bio, da. 10 godina. U kući, ovaj, sam ušao da kradem i žena mi se pojavila tu u kući. Ja uzem nože, čuti, rekao, i tu se napravio silovanje, da. Sa 10 godina? Sa 10 godina. Ja možeš da izbrojiš koliko si žena silovao do sada? Do poslednjeg to puta. Pa imam kad sam bio u 14 godina drugo, sa 10 prva? Prva, da, sa 14 godina imam jedno kozmetik salona. Kozmetik salona. Radnicu, da. I imam ovaj... Imam, da, kad sam išao u Valjevo nisam, i imam ovo kad sam išao u Požarevac, u Mitrovicu kad sam bio. To je to. To su tri. Izvinite. Žene. To je tri žene. Koliko ti, koliko mi imamo podatak, koliko je žena? A sa 14 godina kad si zaglavio krušku, koliko je bilo tada silovanje? Pa imamo ove silovanje, da, tada. Koliko? Pričalo se da si napao 9 devojaka i da si 3 puta uradio to. Ma nije to tačno gde je tako daleko bilo. Ne, ne, ja govorim koliko sam osuđen. Ne, ne, ne. Koje osuđen? Ne, ne, ja ću, mi te pitamo sada koliko je, moramo da znamo samo podatak, jer te moram da izračunaš koliko si imao pokušaja silovanja do sada, od 10. godine, jer si prvo počinio kad si imao 10 godina. Od 10. godine do poslednjih silovanja kada si osuđen na 15 godina, koliko je bilo silovanja i koliko pokušaja silovanja? Pa imamo od 10 godina tu jedno silovanje. Dobro. I imamo u 14. godinu imam jedno silovanje. I imam još jedno silovanje u 14. godinu, to je dva silovanja. I imam u 14. godinu. I u tri silovanje imam. Eto, i jedan pokušaj. Tri silovanje i jedan pokušaj. Kako i jedan pokušaj? Zar nije sada ovo poslednje 2001. godine da bilo silovanje? Da. Ne, ne, to je pokušaj isto. I silovanje i pokušaj silovanje. I silovanje i protivprirodni glud, to se tako se zove. Znači četiri silovanje. Da. I pokušaj silovanje, to je protivprirodni glud. Po zakonu se to zove. Sa istom ženom i silovo i pokušaj? Ne, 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 daleko bilo to. To je druga žena. Da, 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 da. Da, ima pre, on je u Maksima Gorkog silovo. Da. Ali je pre toga bio pokušaj silovanje. Eto, četiri silovanje. Ili posle. Znači četiri žene se silovo. Da.
Možeš da mi kažeš da? Pa... To sa 10 godina... Duo sam lepo tada. I... Prozor sam vidio od kuće. I ja rekao da ukradim nešto u kući. Međutim, žena je tu spavala i... Uzeo sam nož. Kuhinski nož tu što je bio u kuhinji i... Ona se probudila, kaže šta hoćeš? Ja onako u panici i rekao čuti i ona čuti. Rekao skidaj se i tu sam je silovao. Zašto? Pa prvo... Pa uvek kada uđem ovaj... Gledam, kada uđem da krademo, gledam da ukradim. Međutim, tada sam bio pod lepkom. Tada sam duvao lepak i bio pod lepkom i... Replika. Je li taj brat ima smisla i me slušaš? Slušaš. Da li ti ima smisla da je lik klinac, dete, znači sa 10 godina, uspio da siluje žensku? To je neki čudo. Pa ne vidi ovako, ti sa 10 godina, kao muško, dečak, nisi jači od ženske od 20. Nisi. Objektivno nisi. Sad, meni se, ok, ovo je činjenica, jer ima zabeležen rekord, ali... Ja ne mogu da se ne zapitam kako tačno, kako to brate izvedeno, a da je bilo protiv njene volje, znaš, kao, brate, da mu udarila šamarčinu, on je sve stile, pa ga razumeš? Da. Kako, znaš, ne mogu zamisliti ovo što taj scenar, jer se to desi, brate. To je kao da 12-godišnjak istuče svog ćata, razumeš, nebitno. Pa gled, nije navedeno koliko, na primjer, da imala ona godina tada. Brate, rekao je ušao da krade, vidio je ženu, kako misliš vidio je ženu, znači imala je 25-30, nije bila njegovo godište da ga jebeš, to je bilo jako specifično. A to je fora, ono, pitao sam za svaki slučaj, ali čak i da je bila starija ona 40-50, pa zar nije opet jača jebeš. Brate, pa to ti kaže, znači morala bi biti ona neka nepokretna starica, a to nije bila, a ovamo bi opet morala biti njegovo godište, što mislim da opet nije bila. Da, šta, kao žena u kući jedina da bude ono, mlada, toliko to već. Da, ja kažem ti, jako je specifično, to mi nije jasno, samo ovaj... Da, i da računaš da ima nož opet, dete 10 godina sa nožem. Da, vrate, šta, dete uđeš, pogođeš ga jasno kod zavrpiš u šamarčinu, mislim, aj moram ti, znaš kao. Četvrti, peti razred, mislim da mene napadne nožem, dete, teško da bi isto uradio. Šta, sam može brate da uradne zna koristi, mislim, zna da se jeđa hleba, što ono kao. Ali dobro, otko zna, ne zna što je moglo sljedeći. Sad ćemo drugo, nego mi brate deluje onako, on je brate ko usporenje, brate, znači deluje onako... Pa nije, vidiš da nije on, nije ceo. Da, nije ovaj potpuno prisutan, to se, znači nije mu baš ono očuvana kognicija, to se može vidjeti, ali... Da li... Do čega je imao je traume iz detinjstva, to će već da bude, imao je to ležanje u zatvoru, ali vidi se da nije skroz ono, ali to bar govori da ono, teško da će takav čovjek da slaže sad nešto. Pa da slaže neće, a sad je samo pitanje koliko precizno će da kaže bilo šta uzevši da ga bukvalno cijepa, da se gubi, da ne zna šta priča. Da. Da mi je zakon... Nije mi mogao ništa, zakon. Me odveo samo u Zvečansku 52. To je bilo pre prihvatilište za decu i omladine. Bilo pre, do 90-ih. Tad mi nije zakon, ništa mogu i shvatio sam da mogu i dalje to da radim, a da mi nemam ove posledice. Da nemam posledice, jer... Kad dete to 10 godina, ne kaznite ništa, onda se stvara kod deteta da ima slobodu,
da to može da radi ili bilo koje druge ove krivične dela. Uz obijanje prodavnica po domu što sam imao i krađe i šta god da sam stigao. I sa drugim doncima. Šta je bilo u tvojoj glavi u tom trenutku kad si ti poželao da imaš seks sa tom ženom? Imaš 10 godina i želiš da obljubiš neku ženu. Zašto? Šta je tebe uzbudilo u tom momentu? Pa... Tad sam imao u sebi slobodu, da ja to mogu, da uradim šta god je kažem, da će ona to da uradi. I imati takvu slobodu u tom trenutku, a nemati nikoga oko mene da me spreči u tome, je za mene tada bilo uspeh. Jer svaki lopov kada uđe da krade, on ne gleda da je tu neko u kući ili bilo gde, kada želim da krade. Imao sam tu slobodu, osjećao sam se da slobodan, ja kažem da čuti, ona čuti. Ja kažem sedni, ona sedni. Kažem ustani, ustani, okreni se, okreni se. Razumete, valjda. Šta su tvoje roditelji rekli tada? Bila mi je majka tada živa. Uvek su mi govorili i roditelji, i bilo ko, i inspektori, i bilo ko, nemoj. Nemoj to da radiš. Od malena mi govore, nemoj to da radiš, nemoj to da radiš, ali niko mi nije uputio zbog čega da ne radim. Niko mi nije objasnio da mi uputi, nemoj idim ti putem, da idem drugačijim putem, nego me... Opet replika. Pazi. Ima smisla ovo što kaže, da kao rekli su mu nemoj, ali nisu mu objasnili naš. I sad se postavlja pitanje, koliko zapravo nemoj ima nekog efekta. Sad zamisli malo dete, da imaš sina, od 4 godine. Mislim, on je tada bio stariji, ali zamisli da imaš malo dete, recimo. Sad, ne znam, krade neku lizalicu supermarketa, nebitno, ne mora imati 4, neki ima 5, 6, 7, nebitno, naši prilike u tom rangeu. I sad ima, krade lizalicu, i kao, vidi kao ovo, ono, ti ukapiraš da je ukrao, kao, ima par, koliko si mu dao, to sve okej. I kažeš mu kao, nemoj da kradeš. I kao ti se smeješ, on se smeje, gledate jedan drugog, to sve cool i on opet uradi. I sad kao ti si mu rekao zašto? Zato što dete na tom nivou je prosto, jako je malo, nema uopšte koncepciju reči, ne shvata realnost, ne razumeš šta znači nemoj, ne razumeš šta su posledice, ne razumeš šta su uzroci, znaš. Znači on samo prati tvoju reakciju, ako se ti smeješ, to je brate odobravanje. Zato je... Ovi, kako se zovu, to su najsmešniji likovi, ovi pederaše, ovi neki, to što imaš sad po školama, pedagogija, te neki psiholozi, te neki ono budale što nemaju veze sa životom, razumeš? Koji su uveli ono, bukvalno, znači, po tu kusi dva klinca, ono, sa čerančevima, rančevi su teži, od njih ovi zovu SWAT, razumeš, znači, ono, special weapons and tactics, oni zovu, razumeš, ono, izleći SWAT, razumeš, potukla se dva deca, čiji je ranac teži od njih, razumeš? To je... koje banalnosti. Znači, zbog toga treba, brate, primjenjivati jebiga kajš i pokuziti se, znaš, nemoš ti malo dete, to objasniš rečima, kao što, one razume te koncepte, ne razume te reči, znaš. Odmah rekao da je video da može to da uradi, znači, da ima neki vid superiornosti na tom ženom i nastavio je ko dete ko dete, posle toga isto video, znači, nikomu ne objasnio šta je zakon, kako to funkcioniše, koja je posledica, šta će biti ako nastavi s tim, ako ne nastavi džabu i evo dokle je došao on s tim, znači on je još kao dete osetio superiornost, video da mu se tu ne može ništa u tom trenutku i eto, toliko to mi. Meni su, ono što sam počeo da pričam, mislim da će me to
Ti si odgledao Crni Tjeru, ja gledam sad prvi put, ja nisam gledao. Mislim da ćemo se moći nadovezati sa nekim ono intelektualnim, koherentnim tezama na ovo što sam spominjao za ove pedagogije i te neke lozerčine, razumeš? Biće to. Biće kasnije, ali mislim da sad da ne ubacujem sad ono kao separatno. Biće sličnih situacija, sličnih nelogičnosti u pedagogiji, to već znaš kako je u školi, ovdje će bude slično. Da, ništa, ajmo da nazad. Čisto je to bilo formalnost od države, je to bilo formalnost, uradio sam krivično delo, procedura je takva i ja sa procedurom nemam ništa. Izvršim njihovu proceduru što imam i oni mene puste. Ali mi niko nije objasnio zbog čega da ne radim. Niti jedno krivično delo. Imati takvu slobodu. Danas sam slobodan da mogu da uradim bilo koje krivično delo, da ubijem čoveka, da silujem ženu. Ali danas imam toliko iskustva da ja ne želim. Ali u tom vremenu niti sam bio znao ni u kojoj se zemlji, niti bilo šta. Jednostavno imao sam slobodu. Slobodu od zakona. Jer zakon ako mene pusti da slobodno radi i ja uradim bilo koje krivično delo i meni kaže zakon ne možeš da ideš u zatvor nego idi u Zvečansku 52. Mene, ja sam pre na slobodi nego oni u stanici milicije što se vrate. Samo preskočim prozor. Iskočim kroz prozor. Iz Zvečanske 52 tada. I u meni se tada stvorilo da sam ja slobodan među ljude, da ja mogu da radim bilo šta god poželim. Jer na kraju će da me puste. Niko neće da mi objasni zbog čega da ne radim, kojim putem da idem, nego me jednostavno ostave kao i sad. Kad sam izašao iz zatvora, sad sam izašao iz zatvora i sad pustili me. Odjednom me pustili. Kao Kjara na lancu, drži, pustiš ga i on mora da luta. Kjer sa lanca, kada ga pustiš, mora da ujede? Ne. Ako je besan Kjer. Ako je besan Kjer, da. Ali ako je miran Kjer, neće da ujede. Ali ako je Kjer čitavog života na lancu i dobija pomalo vode i hrane i pustiš ga, vrlo verovatno je da će on pobesneti. To je ono čega se javno mnjenje i sve žene u Srbiji sada plaše. A, to je verovatnoća. Ali... Ovdje je stano, mora se zaustavi. Očigledno, zašto? A, inače, primjer je malo... Ne znam kako da povežem primjer psa i čovjeka. Primjer je neku poentu koju je probala napravi da opravda taj strah i to što su inače ovog čovjeka na određenim Instagram stranicama svakoga dana pratili, znači gdje god da se nalazi. Tako da ovdje je probala da opravda to, taj strah, ali sad koliko je uspjela... Ne, pazi, to ću ja da povežem ovako. Ti možeš da uporediš čovjeka sa bilo kojim živim bićem na bazi živog bića. Znači ovo je živo biće, ima fizičko-anatomsku strukturu, ima hemiju, ima te neke sebancije, razumeš. I onda možeš da uporediš neke situacije, međutim šta je problem? Ona je ubacila ovaj specifičan deo gdje kaže kao ok, pas besan ne, ali će biti besan ako je ceo život na lancu i ako mu daš malo vode i hrane. I sad implicira se da je... Kad prebaciš iz primjera da je on taj pas koji je bio na lancu s malo vode i hrane, da može da postane besan bilo kada, razumeš? Da, to je naravno. I sad je to malo duže za raspravu pa ću preskočiti jer zašto bi postao prije takvo poređenje, to su banalne stvari kako ti znaš. Jer ti, na primjer, čovjek od psiha nije ošto jednostavna kakva od životinja. Ti možeš imati, na primjer, oca koji je alkos, njegovo dete može isto da bude alkos, a može da mrzi alkohol. Kako što ti znati da će biti jedno ili drugo njegovo dete, znaš, ne možeš. Možete imati, imaš indikatore generalnog ponašanja, znači imaš indikatore generalnog ponašanja, ali ne možeš nikad 100% precizno znati šta će da se desi, to ne funkcioniše.
Sljedeća stvar, ovo za argument, o kao javno mijenje žene, to kao boje se levo desno, hoćete li ja? Pa, pošto verovatno znaš bolje na što tačno ciljaš mogu biti, pa ću ja dodam nešto za pre toga. Pa vidi, što se mene tiče, postoji jedan koncept koji se zove fearmongering. Fearmongering je koncept gde se vrsta, znači vrsta je, u principu je vrsta manipulacije gde se pod pričom neke nedolazeće iminentne opasnosti progurava veštačko kreiranje straha. Znaš. I sad ovaj link je, ne znam, 1,70 m, ima 60 kila, vidiš da je usporen, znači objektivno klinac od 16 godina je opasniji od ovog linka. Znaš. To je 1/1. I sad ti, koliko je ovo što ima godina? Pa, koliko ja čujem sad, ne znam, ti si mi rekao prvoga da je on bio zatvor 30 godina, ja sam čuo da je bio 20. Da ne bi da bio 30... Uopće negde po punoletstvu, malo kasnije, on sigurno ima preko 40 do preko 50 godina. Da, trebalo je imao... Nekim godinama. Znači, zadnji put je bio uhapšen 2002. i tad je bio zatvor, ali zatvor je bio i pre toga. Znači, da, mora imati... Ima sigurno preko 40. To... Da, mora imati, znači, do 50. Znaš, znači on je u principu deda. I sad je meni... Meni je interesantna ta teza za kao javno mnjenje za strah. Tebra, strah od koga, strah od čega? Ovo je jedan lik na 8 milijardi ovaj, ljudi na planeti, jedan lik na, ne znam, 7 milijuna ljudi u Srbiji, znaš. Kao, o čemu ti ljudi pričaju? To mi je jako dobar, taj neki ženski narativ, gde, znači, ženama je prvo odgovornost ono što je Superman u kriptonite, znaš. Taj ženski narativ je jako super, zato što očekuju da će sve biti sigurno 100% vremena. Bajde, ne čuješ se ako pričaš. Znači, očekuju da će sve biti 100% sve sigurno, znači u bilo kom momentu, i da one mogu da rade šta god hoće, zato što im je neko natrpao u glavu da imaju neka prava, koje naravno nemaju, ali to ćemo pokriti posle. Mislim, ne, nemaju zato što ja neću da nemaju, nego zato što pravo su izmišljene koncepte, ono postoji u prirodi, to nema nikakve veze sa bilo kakvom funkcijom prirode, bilo čega, znači to su mislene gluposti. Sad da ne filozofiram puno, prosto je suština da žena hoće da pretvore svijet u svoju ovaj, spavaću sobu ili u ovu kućicu za lutke, što naravno nije moguće. I drugo, imali smo gomilu revolucija, znači imao si tehnološku revoluciju, imao si industrijsku, imao si kako zove, tehnička, imao si seksualnu revoluciju, imao si neke gluposti. Znači imao si, najbitnije sad za ovaj argument je ta seksualna revolucija, koja povlači mnoge neke destruktivne stvari za sobom, koja utiče na biranje partnera, kao na primjer birth control, to jest pilule za kontracepciju, znači prekid trudnoće, koje ti potpuno razvale ovaj hormonski sistem, znači poremete primarne i sekundarne seksualne karakteristike, biraš loše partnere i tako dalje, tako dalje. Mislim, postoje studije o tome, sad neću da ulazim u detalje, ali postoje studije o tome. Suština je sledeća. Kako bi sad ovo postavio? Prosto većina ljudi ne bi smela da bude pitana ništa, jer većina ljudi ne zna ništa ni o čemu. Na isti način, većina ljudi nikad nije ni trebalo da ima pristup internetu, ne znam, brzom transportu, saobraćaju, struji, toplo vodi, te neke stvari, znaš, ali to ti je previše komfora, znaš, previše sigurnosti, previše dostupnosti. A komfor, sigurnost i dostupnost su tri elementa privilegije. I ti kad imaš preveliki nivo privilegije, mozak prestane da funkcioniše onako kako bi trebalo, znači počneš da izmišljaš probleme da bi se osjećao uspešno kad ih rešiš, razumeš? I meni je sad čudno, jako je, ne možeš ti očekivati od primitivne prosječne šimpanze koja danas, znači, koja danas živi, koja se ni po čemu apsolutno ne razlikuje od onog lika iz 15. veka što su spljivali ljudi jer im crkva prodala priču o demonima, razumeš? Ne možeš ti očekivati neku odgovornost, jer odgovornost dolazi iz potencijala. Znači ti prvo možeš imati određeno znanje i iskustvo, ili na osnovu toga imaš potencijal da budeš odgovoran za nešto. Kako ćeš ti biti odgovoran za nešto što ne znaš ni kako funkcioniš, razumeš? To ti je centralni problem bilo koje teme, ne mora biti ovo u pitanju, bilo koja tema, kako ti možeš imati odgovornost prema nečemu što ne razumeš, znaš. To su mi ti neki apsurdi dizajna društva, ali ući ćemo u dizajn društva malo, u detalje malo kasnije.
sad ovaj, ne doveži se to za, specifično to za sigurnost i to. To je sve kasnije o pravima, o nelogičnostima u tim nekim izjavama ovih protestanata, to će biti zanimljivo, a ovaj, možda nešto što nismo na početku rekli, da ako je neko dovoljno inteligentan, skontat će, to će razumjeti odmah, da nijedan protivpravni postupak ovog čovjeka ne opravdavamo ni ja ni on, znači niko od nas to ne opravdava, to što je on silovo, što je, to bi trebalo svima bude jasno. Tako da one rečenice na početku kako su možda, kako je, možda ništa od ovoga ne bi bilo da su njemu roditelji ili pravni organi objasnili moguće posljedice i zašto ne treba raditi, to nije povezano sa podržavanjem njegovih dela, to je prva stvar. Druga stvar za strah, ovaj strah, nema potreba pričam da je subjektivan, ovaj, postoji svestan i nesvestan strah, to valjda isto svi znaju, znači recimo ljudi imaju nesvestan strah, oni ne znaju da imaju taj strah, a trebalo bi da znaju. Da recimo ti ako sad da izađeš i da prođeš pored nekog dela Beograda, tamo kod onih studentski park ili nešto, ti si u mnogo većoj opasnosti nego da prođeš pored na primjer ovog čovjeka na ulici, ali ljudi su nesvesni toga i ne dižu dramu. Za ovog čovjeka su pročuli, dakle robio, silovatelj, šta sve nije, i taj svestan strah se sad diže sve i evo sad na primjer ovaj čovjek je uhapšen sad skorije isto zbog toga, zbog navodnog ugrožavanja bezbednosti, iako nije prekršio, koliko ja znam, bukvalno ni jedan zakon, ni jedno krivično delo, ali eto, do toga su svesni, nisu svesni mnogo većih opasnosti i to je bilo. Toga da ga u suštini niko nije uputio na pravi put. I evo sad, na primjer, nešto ga nisu putili pre nego, i sad što kaže, kao pustili su me sa slanca i sad kao ajde idi negde hode, nešto radi. Znači sistem se prvo uopšte ne bavi adekvatnim, u sistemu nije u cilju da kreira razumnu misleću populaciju, to sistemu nije u cilju. Sistem je u cilju da ti budeš glupan, da ti budeš šob, da budeš konzumer. Znači da se trpaš junk foodom, da bi bio slab, da ne vežbaš, da budeš zalepljen za stolicu, ne znam, da igraš igrice, slušaš neke ono glupavu muziku, gledaš one debile u reality showima, gledaš neke ono očajne kurve na Instagramu, razumeš? Na taj neki fazo, znaš, znači sve, u suštini je sve svedeno na tribalizam, znači povratak u tribalizam. Jer vrednosti današnjih društava su zapravo tribalske vrednosti. Znači ovo nema veze ni sa erom prosvjetljenja, ni sa onim nekim batom, kako se zove onaj Jean-Jacques Rousseau, Immanuel Kant, ovaj Descartes, nema veze prosto sa ljudima koji su ostavili neke stvari ovaj kao uputstva kako bi se civilizacija i naša društva trebala strukturisati, nema veze sa time. Sad ovaj lik izašao iz zatvora i kao šta će onda radi, znači u principu je beskućnik, znači beskućnike nema, znači vidio sam neki komentara nekih ono napaćenih ratara, ono kao ovaj brat se nije 10 puta ovaj, nije se 10 dana prespukao. Pa jeste te brat zato što nema kuću, znaš, pa nema gdje da se prespuče, a kamo je gdje modiću, znaš. Takvi ljudi, prvo bi im trebalo izudarati prstima, ovaj, čekićem po prstima, to je ono što bi ja prvo uradio, onda ih išamarati, ti što tako komentariš što misli kao da su nešto pametni, oni kao nešto znaju, u stvari ovaj, su debili sistema. Treće, trebalo bi im generalno biti zabranjeno da imaju pristup, da imaju prodor u bilo kakvu javnost. Krene nešto da protestuju, izvučeš ono fino, neki ono fin šlaper, ono i gazi. Znaš, može sad ovo zvučati kako će god zvučati, može me neko nazvati ekstremistom, jebe mi se, razumeš, ovo je druže činjenica. Znači, ovo se zove lov na veštice. Ovo je lov na veštice. Ti si imao ovaj period, znači između 13. do 16. vijeka, tamo zalazimo u 17. znači mračno doba, koje je bilo uzrokovano crkvom. I sad jedna od ključnih komponenti mračnog doba je upravo bila kontrola strahom i pinovanjem, to jest polarizacijom društva, to jest stavljanjem jedne grupe protiv druge grupe da se bore, a u suštini oni misle da hoće istu stvar. Naprimjer, imao si ljudi koji su bili bolesni, tad nisi imao medicinu nivo da mogu da odrede od čega su bolesni. I onda si imao neke te debile u crkvi koji kao fora, je vidio, ovi su glupili od nas, mi smo glupi, ali kao nismo. I ovi su glupili od nas, ajde im provalimo priču s ovi, ne znam, demoni, da ih opsao đavo, znaš, to aj kao da ih spalimo, znaš.
dođe ono neki retard, ono sa tri zuba, razumeš, ono neka pijandura smrdi iz njega, razumeš, liči na govno, razumeš, znaš ono, znači kompletan doživljaj govno, i on ta onako s vilama kao da, spali ih, može, to je dobra ideja, znaš kao. Znači on, znaš ono, znači neka grupa primitivna seljačina, 16 sati razvaljuju po njive, znaš ono. I to ti je suština i dan danas nema nikakve razlike između tih iz 15. veka što sam sad opisao, ja više protestuju ispred informe, a koja je brate razlika? Jedina je razlika u civilizacijskom progresu koji opet nema veze sa evolucijom našeg mozga, naš mozak je danas isti kao što je bio i kad smo se razvili iz Homo erectus u Homo sapiensa, znači to nema nikakve veze. Tako da najosnovnija stvar, najbitnija je ono što ne samo što ja smatram, nego generalno kad uzmeš literaturu bilo kog čovjeka koji se bavio čovjekom psihom, biologijom ili bilo čime, primjer Darwin, uzmeš fino, brate, mora se provesti eugenika, znači moraš voditi kontrolu rađanja, imaš fino financije, napraviš fondaciju, osnovioš testove, ko može da ima decu, ko ne može. Jer činjenica je da 90% ljudi uopšte nisu dobri roditelji, niti imaju dobre gene, razumeš, inače ovakvih ljudi ne bi ni bilo, znaš. Da nispane kao mi sad nekog branimo i to, znači ovi to što to misle, oni su samo retarbotovi i oni mogu da mi se napasu karijer, razumeš. Jel imaš nešto da dodaš? Nemam ništa, jedino što sam to si me preduhitrio pred kraj izjave, znači za eugeniku, pošto si, na primjer, ona ideja sa gaženjem ljudi, to može da se to je neki vid eugenike, znači istrebljenje takvih ljudi koji, to ćemo kasnije objasnimo kad dođe red, zašto su ti protesti bili glupost, zašto nisu bili neophodni, zašto nemaju logike, neke njihove parole, na primjer, ali za to sve ima vremena posle. Verovatnoću nema, verovatnoća nije sa istinom, nego je poluistina. Verovatnoće može bude, ali ne mora da znači. Verovatnoće. To je kao kad bi vama ja rekao, izgovorio, ili bilo kome da kažem, ja mislim da treba ovako, ja mislim da treba onako. Ali ako ja uradim ovako ili ne uradim onako, to je drugačije. Idemo od početka. Tvoje detinjstvo, rekao si gde si se rodio. Moje detinjstvo se zasniva na tome da sam dalo do 86. godine. Ubraću samo brzinsku repliku. Problem je ono od uglavnog i zapravo problema s ovim intervjuom je što su ovi što ga intervjušu dobijeli. Zašto su debili? Zato što uopšte nemaju neki engagement, znači nemaju uključenost u to što on priča, ne pokušavaju da rade određenu vrstu analize, da zapravo ispitaju o čemu se radi, nego su zapisali neke gluposti na papir i sad kao verbale po šablonu. Ovo što je on sad rekao malo pre, na to si mogu da postaviš 10 pitanja, ali ne kao ajmo na početak i kao da te pitamo ono što može da se izgurila na internetu, znaš kao. Očigledno su gađali hot topics, da su gađali stvari koje će zapale najviše naš internet, vest i ostalo. Znači neke stvari koje ljudi hoće čuju, neke stvari koje ne znaju, jer ako bi pričali sve, znači što se već čuo po vestima, ovo ne bi sad bilo gledano ko što je sad vreme. Ma jasno je to meni, nego ako kažeš dobro da ti je intervju kao vrsta analize, da se zapravo kao pod navodnicima, mislim nije to priča, ali nema veze, kao pod navodnicima da se ljudi nauče na osnovu toga što mu priča, kako sad treba da izbjegavaju te forice kao neka vrsta ono sveti mježuš ili kako god hoćeš nebitno, onda na koju foru imaju šablonska pitanja što nisu doveli nekog psihijatra ili bilo koga, razumeš, da učestvuje u intervju, da on zapravo bude tako i pita pitanja, razumeš me? To, da, to sam shvatio, ali mislim da će provuku nešto malo taj deo koji gde su zapravo pitali, znači šta bi on predložio, šta u tom slučaju da se radi, kako da se izbegne, koliko toliko, ali to je baš mali deo intervjua u odnosu na ono što je trebao da bude. To je negde trebalo bude i glavna tema možda. Po suštini da, ali dokle smo sad došli prilike, došli smo do jedne osmine intervjua, tako da sad ćemo idemo dalje.
mi je počeo taj trenutak kada sam tražio slobodu od najmilijih. Slobodu. Bili su tri rudara u novčaniku kod očuka. Živio sam u stanu Glavaša tad u Dalmatinsku 74. U Dalmatinsku 74. A u stanu Glavaša pre toga kad sam živio imao sam 5 godina i gledao sam jednu kapiju u dvorištu. Bila je ta kuća u jednu četiri kuću u pet u dvorištu okolo. Imala je jedna česma. Tada je moj komšija napao moju mamu štapom, 5 godina sam imao. Ona je prala stvar i nešto se bila zakačila sa njim pre toga. Udario je sa tim štapom, ali ona je uzela ciglu i udarila ga preko zube. Tada mi se, kod mame mi je bio bukvalno da je heroina. Da je junak za mene. Bila od 5 godina, gledam kako mama radi dobro, zato što je svi hvale posle. Dobro si uradila, ako si udarila, ako dobio je on šta je zaslužio. E, u Dalmatinsku 74 kreće priča, premeštamo se tamo u kući isto, bilo stare kuće pre. Tu sam ukrao od očuka 3 miliona rudara. I otišao sam na željezničku stanicu, kupio kartu za Pulu, pošto sam pre toga sa mamom išao u Rovinj. Stigao sam u Rovinj, kod očuka sve to bilo dobro. Otišao sam na plažu, video novčanik pored plaže i video momak i devojka se ljube. Uzeo sam taj novčanik njihov i suknje, stavio u džep i međutim tu se hvalio kako imam para, kako imam, tad je bilo 2 miliona rudara, mogao sam kupim mnogo sladoleda, da, mnogo sladoleda. I tu su mu uhvatili i odveli u stanicu miliciju u Rovinj. Iz stanice milicije Rovinj u Pulu u dom. Prvi put sam imao sa domom. Skoro nepunih 7 godina. Nepunih 7 godina tu. I kada je došla mama po mene iz Beograda, vratili smo se kući i tad mi se kreće život. Bio je podrum Tarabe star u 74. Dalmatinskoj, tu na oči kinogolog, vezao me za tu Tarabu i počeo da me šiba. Za sve to vreme mama me gledala, dopustila da stranac tuče strano dete. Ja nemam ništa sa njim. Bukvalno. Evo, tad mi se život promenio. Gledao sam da imam svoju slobodu da bežim od mame i od očuha. Evo, zbog toga sam ovakav kakav sam danas. Bukvalno. Bukvalno danas kakav sam. Zbog toga sam ovaj... Pobjegao sam tada od kuće. Imao sam tada stariju sestru, ona me odvezala. Koliko ste tukao bio vezan i čime te tukao oču? Pa tukao me sa onim kablom od antene. Presavije pa zalepi selotep na drugoj strani i sa duplim tim kablom me šibao. Pa imao sam jedno dobrih 3 sata tamo u podrumu. Oni su otišli negde, mama i očuk su otišli negde i sestra je otvorila podrum. Odvezla me,
i pustila me. Evo, tada sam tražio da ne budem blizu mame, niti očuka, niti bilo koga od mojih najmilijih. Jer tuči dete sa nepunih 7 godina, imao sam 6,5 godina, je zbog takve sitnice što sam otišao kod drugog očuha i što sam tamo napravio danas, danas je to, nazovite, krađa. I da tako dete od 6,5 godina prođe u tom periodu života, a ne objasniti detetu, niti su mi rekli ni šta treba da radim, ni kako da, nego mi od malena se govore nemoj, nemoj, nemoj ovo, nemoj ono, nemoj tamo, nemoj ono, a kojim putem da idem, niko mi ni objasnio. I tada sam dobio slobodu. Tada sam počeo da bežim od kuće sa 6,5 godina. Mislim da je vreme opet za repliku. Je li sad vreme za Eugeniku, vam? Zavisno na koji dan misliš. Pa, konkretno na njegovu... Mislim na njegovu Kijevu, mislim na očuha i u tom kontekstu, da li je... Pa, to, otprilike. Hoći ti ili ću ja? Kako hoćeš. Ajde, počin. Da ćemo vrlo kratko o toj traumi, nešto specijalno. Malo traumi, mislim, možeš i traumi, nego daj u genici malo da raširimo temu. Pa onda možeš ti ako već. Ok, znači prvo, kaže, njegov koncept slobode je u stvari da ne bude okružen ljudima koji ga povređuju, a on ne zna zašto ga povređuju. Tu se slažemo, ali tako? Da. Evo ovako. On je otišao kod drugog očuha, jer kako misliš drugog očuha, valjda je otišao kod svog pravog oca, biološkog. Ako, mislim, kako misliš drugog očuha, koliko očuha ima, brat, 10. Znaš, to mi malo, Pa, ako gledaš sad po svijetu, to nije nemoguće, na primjer. Nije nemoguće, ali nekako mi prije... Ali, postoji šansa, pošto se vidi da, znači, od svih trauma, od svega, vidi se da ne može baš sve da poveže, može da bude i da je pogrešio, znači, u tom delu. Pa ne, ja mislim da je zapravo rekao da to kao išao sam kod drugog očuha, a stvari išao sam kod biološkog oca, znači, to je malo. Pa, to je, da, to je kaj. I zato hoću sam da dovežem. Kako bih to postavio, ajde počnemo sa Kijevom, očuga ćemo lako obraditi, to nije problem. Kijeva je imala njega, imala je sestru, stariju, i sad ja mislim koliko sam ukapirao, koliko sam uhvatio po priči s sestramo, nije bila zapravo sestra, nego polusestra. Znači sestra je možda, je li tako? Sestra nije od biološkog para, to misliš kao? Da, nije, znači nije, sestra nije od oca njegovog oca. Nije. I sad, kako brate nastaju samohrane majke i kako nastaju deca sa očucima, i znamo po statistici da deca koje odrastaju u takvim familijama uglavnom imaju daleko veću stopu zlostavljanja od strane majke i tog očuha nego od strane biološkog oca. Kako se to tačno desi? Znaš kako, brate? Ima nešto što se zove, brate, feminizam. To ti, brate, takozvana feminizam dijeta. Kako to tačno funkcioniš? Evo ako. Ti uzmeš naivne, glupe ženske i prodaješ im priče. Znači prvo polarizuješ društvo u određenom momentu, napraviš strah, napraviš pometnju, uništiš sistem monetarni, znači da bude inflacija, da se nema za hranu, kroz ratove, kroz štampanje novca i tako neke stvari. Znači generalno srozaš standard života jedne države, ljudi postaju mnogo tribalistički, mnogo očajniji i tako sve, tome je sve što pripada. I onda imaš žene koje ne mogu da ukapiraju čemu služi žiranje nogu, znaš. Znači, ulazimo u hedonizam. To je danas posebno relevantno, ali pričamo o tom periodu. Meni je interesantno. To su ti upravo hedonizmi, tribalske vrednosti, promocija, da kažemo,
psihoaktiva, znači alkohola, droge, cigareta, trave i sve to na čega se lože ovi debili klinci danas i tako dalje. I sad kad imaš jednu tako visoko polarizovanu sredinu, naravno da imaš ženski kao njegova Kjeva koji trče od lika do lika i samo tako se daju na kurac i kao ne znam čemu to služi, nema veze, kao meni je dobro kad mi ga metne, znaš. Znači uopšte ono svesti bez čemu to služi, znaš. Jer većina ljudi su, kako to rekao, većina ljudi su prosto retardi, znaš. Oni ne kapiraju da ti seks donosi uživanje, ne zato što ti donosi uživanje, nego je to uživanje posledica dizajna. Šta tačno mislim? Seks je priroda, biologija, priroda čovjekova. Prepoznaje da je seks jako zajeban, kompleksan i u kontekstu porođaja, rođenja, znači začeća bebe, odgovoran proces. I kao takav, priroda ga je olakšala time što ga je na fizičkom i mentalnom nivou asocirala sa potrebom i sa uživanjem. Međutim, primarna uloga seksa jeste produženje vrste, a svaka vrsta, znači dizajn svake vrste uračunava parametar reprodukcije, koja bi bio poenta dizajna vrsta, ako vrsta izumre, ali ne može da se raznožava. Logično. I onda kad ti uzmeš glupe primate, koji ne mogu, koji ništa ne apsolutno objašnjeno ni o čemu, to su, mislim, ajde 50-50% žene muškarci, ali većinski tome teži danas žene kako, kako odmiče vreme, kako postajemo pod navodnicima moderni, ili tako. Kad imaš takvu situaciju, onda, na primjer, imaš porodice koje se raspadaju. I onda imaš nekoliko varijacija, na primjer, imaš varijaciju da su biološki otac majka, ali su retardi nekompatibilni jedan za drugo, zašto su se upoznali u nekom tamo klubu, razumeš, ono tamo gde je neki, ono, neka muzika, razumeš, visoko moralna, ono je njemu malo u klubu, on je nju malo puta po guzi, znaš to sve i jebi ga 9 mjeseci, evo ga klinac. Sad kao šta će oni da se uzmu kao da ne priča selo, znaš. I onda jebi ga, šta je rezultat nasilja u porodici. Imaš varijaciju 2, varijacija 2 ti je, na primjer, jedan roditelj je originalni, a drugi je, kako to zovete, skrbni, ili kako se zove. Znači, očuh ili maće, u svakom slučaju. I čak što više u odnosu na ove prvu, na prvu varijaciju, procenat zlostavljanja dece je čak što više veći. Jer ti, kao lik, muškarac, kao taj očuh, njega zapravo uopšte ne zanima to dete i u jako redovnom slučaju će zapravo htjeti da se brine o njemu posebno pravilno, adekvatno. Zanima ga čisto dio bi Kevu nož. To ga zanima. Mislim, to je objektivna činjenica, znači nema o tom rasprave. Čak neću ni ulaziti u gay parove, lesbijske parove, te forice, to je banalno, znaš. Mislim, možeš da prepostaviš, možeš da statistika da se izvukla, to nije problem, znaš. Šta se dešava? Uglavnom, znači u takvoj jednoj sredini, takva jedna sredina je savršena, se stvaraju ovakvi likovi. Evo će posle svi njega da pljuju, da ga napadnu i da ga optuže za... Za čega su ga ono optužili? Za javno uznemiravanje, šta već? Da, ako misliš no baš poslednje što... Da, za zadnje. Da, za navodnu da je on pretnja, da kažem, iako nije počinio nijedan, dakle, znači zločin kad izašao iz otvora. E viš, to mi je zanimljivo, ali imaš u zakonu Srbije član 138, ne znam da si to gledao. Uglavnom, to je zakon o, da kažemo, javnim pretnjama. Taj zakon ima 3 člana. Prvi član kaže da si javna pretnja ako uzrokuješ neki opšti nemir i haos itd. sa svojim delom. Znači sa nekim delom koje si uradio, koje si počinio, ti uzrokuješ jedan haos. Sad ova ostala dva člana neću ulaziti, ali nema veze s njime. Znači jedini član tog zakona 138 po kome ga možeš teretiti je taj, da uzrokuje javnu paniku i te gluposti. Sad međutim, taj član kaže uzrokuje svojim delom. Gde je konkretno njegov brate delo? U to ne spada njegov izlazak iz zatvora. To razumemo, tako. Mislim, nesno su mi ovi retardi koji kao da lik je sad naslobodile, odnosno dobro te bra, kakve to veze ima s bilo čime, onda po toj logici ćemo prosto promijeniti zakon, pa apsolutno svi ubice i silovatelji će biti apsolutno optuženi, to jest osuđeni za doživotno, razumeš? I onda više nikad neće izaći iz zatvora, zašto bi on bio izolovan primjer naš? To je problem sa tim nekim stvarima, ali doćemo do prava i do tih nekih zebancija, ali sad ću pustaviti pa ćemo nastaviti.
Obio sam jednu, kod 27. marta, to je kao neko prespaništvo bilo, tada dete sam bio, kada sam pobjegao tad prvi put od kuće. Kao neka kancelarija, staklo sam obio, ušao unutra, uzeo neke čačkalice, one zikanile, heftalice, te sam uzeo neke olovke, flomastere, dete sam bio bukvalno. Milicija me tada našla. I počeli su, tada je bila u 29. Vera, stara inspektorka Vera, šišala se kao Šemsa Suljaković, da. I počelo je nešto kao sa nekim prutom na mene i ja, jao, i viknem i ono šta je bilo, gleda žena, nije me jako udarila ništa, plašila me u fazonu. I kada skine kada da vidim, i kad je vidjela šare... Kakve šare? Šare je me tukla tad mama. Razvalila očuku. Bukvalno. Bukvalno, i kad je vidjela kako ti to uradio, da kajem, pa mama i oč preko. I onda ih su ih zvali inspektor. Inspektori ih zvali i rekli im da će da im ponesu krivičnu prijavu, pretili im. Tada sam vidio da stranac brine više o meni nego rođeni. Tada mi je Vera ta bila heroina. Više nije majka bila koja je udarila čoveka, nego mi je bila stranac, žena, inspektor, heroina, jer je stala u moju zaštitu od mojih rođenih. I ona mi se život od tada promenio na bolje. Dobio sam slobodu. Slobodu da ne budem pored mame i očuka. Pa slobodu, zašto sam bežao od kuće? Tada su me pitali da li hoću da budem sa mamom, ja rekao nemoj, rekao i oni me odveli u Zvečansku 52. Kao, kako ste mogli da spavate na klupi? Pa zato što sam oduzeli kuću. Taj neki fazon. Znači ono i dalje ko je iz početka, znači sloboda, roditelji, nepažnja roditelja, glupoća, nelogično, šta god, da, znači to nisam gledao intervju pre ovoga, ali znači vidi se koliko uzroka su roditelji dali za ovo. Upravo to, a koliko... Ili nije, ne znam, ali tako jest. Koliko uzroka su dali roditelji i koliko, kad nadovežeš time u nazad, koliko su njihovi uzroci, uzroci njihovog ponašanja zapravo posledica toga kako je njih sistem tretirao i šta se tu desilo. Sad nećemo da kažemo da su oni apsolutno 100% krivi, jer da se razumemo, njegov lik nije baš bio posebno bistar za neke svoje godine, mislim, kako to opisuje, jer ja kad sam bio njegove godine, ja bih ga znao sam bar duplo više nego što on opisuje njegov nivo svijesti. Sad za tebe ne znam, ali znaš ono nekako mi je... Pa dobro, pa je sad isto ta neka lična odgovornost. Ba, ne može imati još klinica od 7 godine, 10 godine. Makar bio dete, pa da, ali... Znaš, ne može imati lična odgovornost kao da on zna šta znači odgovornost, to ne zna šta znači definicija, kao ali da razumeš što je problem. Nije to problem, problem je što su njegova keva i... Ovaj, kako se zove, ne znam kakav biološki otac i taj očuk, to su debile, razum što su retardi. Znaš, kao, gde njihov brat je odgovornost. Znaš, zašto praviš decu ako ne znaš čemu to služi, kako se to koristi, znaš. Bukvalno možeš postaviti kao tako, zašto praviš ako ne znaš čemu služi, kako se koristi, znaš. Nemoj da radiš. To ti isto kao da kažeš, kao, dobra, ako ne znaš da voziš motor, nemoj da sedeš poginući, znaš, kao. Znaš, potpuno isto stvar, ne, kao, zašto bi radio nešto što ne znaš čemu služi, kako se koristi, znaš. To mi je apsurdno kod većine ovih glupavih šimpanzi kojima smo okruženi danas.
Brate, pa nije sramota nešto ne znati, znaš kao, to je jednostavno nije sramota. Nije sramota, znači nešto ne znaš pa ne znaš, niko ne zna sve, okej, okay, jebi ga, znaš kao, dužu. Nije sramota čak ni, kad nešto ne znaš, ne zanimate. Okej, okay, ne zanimate, pa ne znaš. Međutim, kad nešto ne znaš, ne zanimate, a pričaš tome, da ti treba jebati mater. Razumeš? Prosto jednostavno. Znaš, to je, idu mi na nerve ovaj... U Zečanskoj 52 me prihvatili Sloba, Leka, vaspitači, dobri. Jest da su nas tukli papučama, ali nema veze, deca smo bili. Da li mi... A da li sad zapravo, zbog toga što ti je majka, radila, pokušavaš da povrediš žene. Da li si ljut na žene možda zbog toga što je... da si okrutan tako prema njima? Ne, daleko bilo. Ne. Upravo sam vam govorio malo pre o toj slobodi. O slobodi kada ja mogu da radim šta god poželim, a da ne odgovaram nikome u tom trenutku. A zašto su žene stradale? Kad si pljačkao. Zašto? Zašto ih onda, ajde, okej, okay, opljačkaš, nije u redu da opljačkaš, naravno, ali opljačkao si, zašto je siluješ, zašto je seksualno napastuješ? Odakle je ta mržnja? Ne, ne, nema mržnje tu, daleko bilo, mržnje. Da ima mržnje, ne bi s vama pričao, muko moja. Ne, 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 nego to neko dostojanstvo se ženi uzima na taj način. A ja nisam gledao to tako. Ja ne gledam to tako. Nego zašto si... Ne, u tom trenutku ne gledam u dostojanstvo. U tom trenutku ne gledam u dostojanstvo. Nego gledam da imam slobodu, ja imam slobodu. A imaš sestru. I kako si, kako u tim ženama nisi video svoju sestru ili majku ili nešto? Ne, majku. Majku ne. Nego u tom trenutku jednostavno imam slobodu da uradim to što želim, da uradim, to hoćeš, i to je to. Da ima neko da me spreči ili da ima neko da naiđe u tom trenutku, da ima neko, ne, bilo ko da se pojavi, bilo kako, ja ne, to ne bi radio, ja bi bežao od toga. Ali ovako, kad uđem u prodavnicu, ja sam to gledao, imam slobodu i mogu da radim šta god poželim. Zato što mi je zakon to odobrio. Kako su se ponašale te žene tokom pokušaja silovanja i silovanja? Su se branile? Jesi imao obzira u tome? Da li u tim trenucima čuješ njihovo zapomaganje, plakanje? Ne, ništa. Ja sam im rekao samo skiniti, što one se skinule, šta god. Okrenit ću ovako, okrenit ću onako, to je to. Nisu se branile? Ne. Nijedna? Ne, nijedna, zato što sam išao ovaj nožem. Nož sam imao od prokletstva, od detinjstva. Tata pravi mi ovaj, ubio čoveka sa nožem u srce. Dole kod parka Cvičeve. Tu. I dobio je 20 godina i bio je u zabili 20 godina. I od tada imam prokletstvo, ovaj, da imam, moram nešto da imam oštro, ali to je bilo do 2007. Do 2007. sam morao da imam i to. Tada sam gledao da imam bilo šta, makaze, nož, bilo šta oštro. Pa zašto mislim da imaš oštro prokletstvo? Zato što ti je otac ubio čovjek. A zato što mi je to ostalo od navike, navika mi je, to mi je prešlo u naviku, da moram da imam nešto oštro. Neko ima bombu, neko ima pištolj, neko ima... A kad si oca posljednji put vidio? Pravog? Da. To je priča. No dobro, otac... Ja sam bio u Valjevu, 98. do 2001. U zatvoru maloletničkom? U zatvoru maloletničkom, da. Pa, uradio sam tri razmeništva.
tri razmeništva, oto sam pazar ženama u prodavnici i odem iz CZ-a na suđenje i svi mi govorili, kaže, ko te sudi, imam Bajazit, sudija. Kaže, on je opasan, on je ovakav, on je sudio ove, sudio one na ovoliko velike kazne. Ja kažem, šta da radim. Međutim, u tom trenutku, ja čujem da mi je tata tamo, 98. godine, u CZ, na izvršnoj je bio, sa Pajem Salatovićem, jednim čovekom. I ja odlazim na suđenje i u tom trenutku javlja mi se neki drugi advokat, ja sam tvoj advokat po službenoj dužnosti, ja ću te branim. I kad je počeo na suđenje, ne može ovaj član, ne može ovaj stav, ne može ova tačka, meni odbijaju, odbijaju, odbijaju i dali mi sve ukupno za tri razmišlja po 6 mjeseci, godinu i po dana i pustili me na slobodu. Tad sam ja gledao da idem u zatvor da bi se ja vidio sa tatom. Nisam razmišljao da idem ovaj, kod sudije da tražim dozvolu, da nego me briga bilo šta ću da uradim, da ću da ubijem čoveka, nego samo da dođem do zatvora. Da se opet vratimo na silovanje. Kada, znači strah kod njih, ako možemo da zaključimo strah kod njih. Pa jedino strah, ali kod mene je bila sloboda tad, u tom trenutku slobodan da mogu da radim sa ženom šta god da poželim. Bukvalno šta god poželim. A dobro, pitanje je zašto je nisi još išao, nego si je silovao? Pa, zašto si je baš silovao? Pa sad nije mi bilo palo na pamet. Mislim, odakle to uzbuđenje i dete si opet sa 10 godina, ti imaš tek seksualni nagon. Ja sam još išao. Dobiješ tek seksualni nagon kao toj ženi koja je jadna u suštini, jer je prijatiš nožem, ona se plaši za svoj život. Kajen je dolazi kako na nemu. Pa i u tom trenutku nemam kajenje. U tom trenutku. Kajenje dolazi kasnije. Kajenje dolazi posle čina, posle dela. Kajenje. Ali u tom trenutku nemam kajenje. U tom trenutku. Nemam kajenje, imam jedno svoje potrebe i svoje nagone da ispunim šta god poželim. I jer ja imam tu slobodu tada u tom trenutku. A kajenje dolazi tek kasnije. Ha. Koliko kasnije? Odmah kad završiš ili? Pa dolazi kada već dođem u ruke zakonu. A ovako dok si na slobodi nije ti žao što si to uradio, nije ti žao te žene? Kako nije, pa kako nije? Pa to me reci, kada ti postane? Pa to kad izađem iz tog objekta, tek tada kreće kajenje. Ipak ja sam kršten u Svetog Marka, nije baš da nemam, da sam nemilosrdan. Jesi rekao nekoj žrtvi da ti je žao, da ti oprosti? Da, kako na njenom suđenju. Ja kažem na suđenju, ja se kajem. Izvini, pa šta drugo da kažem? Ne kažem to da bi me sud pomilovao ili ne, nego stvarno to je... Sud je odredio već pre nego što sam ja ušao u presudu u ime naroda. Znam, nego sam pomislila da možda si na neki način pokušao da kažeš tim ženama i da ti je možda žao, ali tebi očigledno nije bilo žao do suda. Ne. Ne do suda, nego do inspektora. Do zakona. Do zakona. Tada nemam kajanje. Kajanje kao kajanje. Reci mi tada dok si to radio, se osjećao moćno. Da, pa to je ta sloboda. Sloboda u meni. Sloboda kod mene. Bukvalno. Jer u tom trenutku ne razmišljam, niti gledam bilo kako. Da li će... Da li ću je povrediti, koliko ću je povrediti, koliko ću je uvrediti. Nego, tek kada završi, meni kajanje kreće. I šta vidiš u toj ženi onda? Pa vidim nemoć, vidim slabost. Koliko puta, pa
ja uđem na pljačku, kada pljačkam kao dete, oni mi izbacim, maš napolje, kao i ja izlazim, šta ću, maš napolje, maš napolje. Proceduru znam, kao prvo, a kao drugo dana za silovanje nemam ni želju. Nemam ni potrebu. Pa zato što zbog, bukvalno zbog te procedure. A i nemam ni nago neki. Pravda. Ti si pre poslednjeg puta kada si osuđen imao silovanje, pa si opet silovao, pa si opet došao u zatvor. Kako sad možeš da budeš 100% siguran da se to neće ponoviti? Pa ne može da se ponovi. Pa evo, nedelju, danas je utorak, nedelju dana kako sam na slobodi. Pa zar nisam mogao? Mogao si, ali može, može i posle 20 dana. A zar mora? Pa pitam tebe da li. Ne da li mora. Ne, nego ne želim. Imao sam želju kada sam bio slobodan. Sada imam iskustvo i nemam želju da bilo šta uradim. Bilo kome da navodim. Znaš što je zapravo fora? Fora je ono što smo rekli ono što smo rekli na početku, da je njegovo doživljavanje, njegov doživljaj slobode zapravo to da ne bude u okolini onih koji ga povređuju, tako? Da. E sad, sad da se nadovežemo na to u kontekstu toga što je rekao, kaže sada kada sad nemam želju zato što znam zakonsku proceduru. Znači, njegov problem je zapravo bio što zapravo nije imao, nije imao bilo kakvo razumevanje koncepta dobrog i lošeg. Sad, to su outlieri, znači to je okvirno. Dobro i loše zapravo ne postoje, to je također izmislio čovjek. Međutim, kako bih to rekao? Međutim, suština je, nije mogao da razume dobro i loše, konstrukciju dobrog i lošeg u kontekstu društvene strukture. Sad, kad uzmeš dobro i loše, to se pozivam na moral, a moral je posebna vrsta debelizma i stvar koja nije veze s mozgom i samim tim što je za svakog relativno, znaš, pitaj 10 ljudi za istu stvar, da reći ti da je ispravno i neispravno 10 različitih stvari, razumeš? To je, naš moral je u stvari samo publicitet panike, koji je okvir sa nekim zakonskim normama. To je moral, moral nema, znaš, moral je apsurdan koncept sam po sebi, da prvo ne postoji prirodiš, samo možeš moral, možeš da ga vidiš, da ga nađeš, da ga pipneš, da ne znam, da ga meriš, da ga analiziraš, da ne možeš, razumeš, to su misleone gluposti. E sad van toga, meni je interesantno ono što kaže da sad nema nagon, zato što je shvatio konvekciju, znači, to jest dobio konvekciju, to jest razumeo proceduru. Samo razmišljam šta on tačno, šta tačno misli pod procedurom. Da li misli na zakonske posledice ili misli na to kakav je dobio tretman kao silovatelj u zatvoru ili na nešto treće, znaš, ili možda na sve to. To sad samo razmišljam. Pa ne znam, ne bih, nisam ja nešto mogao skontam kroz ovo što je pričao, ali nešto ukratko što sam hteo da kažem do sad, znači prvo koncept slobode koju voditeljka ne može shvatiti njegov, dakle ne znam koliko je puta ponovio to sloboda, znači da je on sve radio zbog slobode, a slobodu je imao, to smo već pričali, zbog šta mu roditelji sve nisu pričali, šta ga nisu učili, i to što si pričao o društveno dobrim i društveno lošim stvarima, opet nije mogao sam da nauči, dakle to isto sve može se vratiti na one prve teme. I druga možda i manje bitna stvar što sam primetio, da dakle voditeljka nije uopšte kompetentna da vrši intervju iz više razloga. Evo na primer kajanje spominjala i sad banalno pitanje, pitala ga je da li se kaje pre nego što nešto izvrši ili u toku izvršenja, što nema nikakve veze s vezom, jer znamo definiciju kajanja. Znači kajanje može samo da nastupi posle dela, to mi je negde zapalo za oko, da kažem, što je rekla.
I to je to, nema nešto da dodam previše na ovo što je on pričao. Pa ne, to su potpuno slažem da ova ženska što vrši intervju, mislim da ima i za kamerman, ima još jedna ženska, mislim da su dve ženske u studiju. Što je onako interesantna koncepcija da će ovako ugljika uopšte da intervjuše žena, znaš kao, ne znam koja je bila fura s tim šta su razmišljene, znaš to mi isto... Mislim, pretpostavljamo li... Ovaj, baš namjerno stavljeno da kažem žene, pošto ovaj je on silovao dobro žene, to znamo, i sad ona može ga pita pitanja lična, vezana za nju, na primjer, posle, da sad ne otkrivam, ali šta ga sve pitala za sebe, i sve vreme ga pita da li ti je žao, da li bi mene, dobro, ali to će sve dođe kasnije i to se očigledno stavlja sa ciljem, ali da nije kompetentna, to nije sigurno i toliko o tome. Ne, ne, jasno da su izvukli, ovaj, konkretno su izvukli sve iz konteksta, ali bio jedan deo gde on kaže kao, kajam se kad izađem iz objekta, to si uhvatio. I ona ga opet pita, posle toga kad se kaješ, pa te bravo, kad izađeš iz objekta, to si kad završi se dalje. Da, i sto puta ga pitali zašto, i kako, i sve, i sad dal on dobro sklopi rečenciju ili ne, nije bitno. Dakle, ona u svakom slučaju ne razume. Ili neće razumjeti. I sad ono što si ti rekao, znači jednim dijelom su stavili dve ženske kamermana, mislim vjerojatno imaju neko obezbeđenje, to pretpostavljam. Mislim, ne znam, ali pretpostavljam, znaš ono kao... Ovaj... Jedan razlog zašto su dve ženske kamermana, mislim, koji se čuje, koji su prisutni na klipu, je ono što si ti rekao. A drugi razlog je da se pozovemo na statistiku, jesi čuo za 365 dana i 50 dana sive? Da, to su filmovi, tako. Tako je, ali po čemu su filmovi? Pa znam okvirno, nisam gledao naravno film, ali znam po... Da sad se doveže na... Da sam skontao zašto to uglavnom žene gledaju. I sad onda sam te pitao ovaj... Zašto ih spominješ? Da. Eto, pa spominjem zato što kažem, jedan razlog da su dve ženske je... ono što si ti rekao, drugi razlog je vjerojatno njihovo lično interesovanje. Jer zašto zapravo spominjem, pa navešću ti dva segmenta. Prvi segment je što sam rekao 365 dana i 50 dana sive. Obe knjige, oba, mislim i adaptacije tih ovaj, knjiga, se rade o sadomazo odnosu. Znači sadomazo odnos je, sad mislim možete lako da se googla, ali suštinski sadomazo odnos je odnos submisivnog partnera i dominantnog partnera. Sad da ne ulazim u detalje, to posebno nije bitno, mogu da se google, uglavnom u proseku statistički od 100% prodaja 50 nijansi sive, 83% su ženski kupci. 365 dana mislim da je čak i preko, da je oko 91% su ženski kupci, a i 9 su muškarci. Znači, predominantno su žene te koje kupuju literaturu koja obrađuje da kažemo te neke teme nasilja ovog onoga u javnosti i da žlume neke stvari. Drugi segment koji hoću da spomenem jeste dva poznata silovatelja serijske ubice, prvi je Ted Bundy, a drugi je Richard Ramirez. Jedan drugi su zajedno, recimo, obojice su ukupno dobila preko 2000, možda čak i 3000 fan pisama, znači pisama od njihovih pod navodnicima fanova. Od toga 70%, možda čak i više, ne mogu sad tačno setim, ali otprilike 70% od tih pisama su bila ženska pisma, a tih 70% ženskih pisama, 20-30% su bila pisma koja na neki način eksplicitno kažu da imaju romantičnu zainteresovanost prema njih dvojici. Pazi, i dvojice su bili likovi koji su silovali žene i koji su ih ubijali. Razumeš? Specifično za žene, znači serijski ubice sa žene i silovatelji. Sad ima je to interesantna stvar iz razloga što znam da žene u velikom procentu traže u muškarcu ono što je bio njihov otac. Sad imaš tu varijacije, da li je otac bio dobar, da li je otac bio loš i da li je otac uopšte bilo. Znači imaš te tri varijacije. Sad neću da posebno ulazim u taj segment, u taj segment ćemo ući u neke detalje, tako se tih stvari ćemo ući na kraju ovaj intervjua,
nego samo postavljam bazu da znaš o čemu pričam. Suštinski, ako kucaš na primjer na Google Rape Fantasy Statistics u procentima, preko 63% žena globalno su, imaju ovaj, fantazije silovanja. I sad možeš da raspravljaš razlike između fantazije pravog ovog onog, ali postoje psihološke korelacije koje se dijele između fantazije i pravog akta. Znači, fantazija je očigledno roleplay, očigledno gluma, ali postoje segmenti koji su, elementi koji su podeljeni između te dve, to su koji su zajednički. I posljednja stvar koju hoću da kažem na to jeste da postoji, kad su radili, imaš studiju, sad ne mogu tačno setim kako se zove, ali radili su u studiju Google-ovi inženjeri ogroman primjerak, znači nekoliko miliona žena u okviru, ja mislim, 5 ili 7 godina. I ispitivali su, studija se bazirala na tome da ispita ženske, znači eksplicitno ženske pretrage na Google-u u kontekstu pretraživanja porno sadržaja. I šta su našli? Našli su da žene traže uglavnom porniće iz pet kategorija. To su vukodlak, vampir, hirurg, pirat i milioner. I sad se postavlja pitanje šta je ta pet od tih pet arhetipova, šta oni imaju zajedničko. Znaš. I ono što imaju zajedničko, tri primarne komponente koje svih pet tipova imaju, prvo visok kapacitet za nasilje, drugo moć, status i resurse, i treće što se prema ženama ponašaju više manje kao i ovaj lik iz 50 nijansi sive i iz 365 dana. Razumeš? Samo sam to htio pitati, ako imaš nešto da dodaš, ako ne, nastavljamo. Možemo da stavimo, znači čuo sam šta si je povezao i šta si je rekao, nemam nešto da dodam to i to je to. Jer u tom trenutku, to vam je kod svih lopova, kod svih razbojnika, kod svih silotelja, kod svih ubica, gledam da ispunim ono što ja želim. A to je da ne budem uhvaćen u tom trenutku. A da li sad, da znaš da te neće uhvatiti, da li bi pokušao da siluješ? Ne, daleko bilo. Ne bih. A da znaš da neće da odgovaraš? Ne. Ne bih, zato što imam iskustvo. O, kaj bi vam rekao, ajde. Reci. Od 2015. mi se promenio život. Od 2015. znam u kojoj državi živim. Do 2015. nisam ni znao ni u kojoj državi živim. Nisam ni znao ni gde sam rođen, ni šta sam rođen, ni zbog čega sam rođen. Bukvalno ništa. Od 2015. se javlja Jehovini svedoci, nećete verovati. Jehovini svedoci, da. Došao sam u Padinsku skelu, ovu novu, i na prozor vidim drugara, kaže, ti si Igor, ja sam Igor. Kaže, hoću da budeš Jehovin svedok, da imaš posete svake nedelje. Ja kažem, ajde da probamo. Proučavam u Bibliju. Biblija me privlačila kao detinjstvo priče Isuse iz Novog Zaveta u Bibliji. Pošto ja ne odvojam ni stari ni novi. 66 knjiga sadrži celokupna Biblija. 39 knjiga Starog Zaveta i 27 Novog Zaveta. Ili ti, kako bi rekli pobožni ljudi, pre Hrista i posle Hrista. I tada mi je poslato bilo pismo, u pismu tri papira, na papiru Joshua McDonald, Amerikanac, dobio boravišnu vizu u Srbiji. Ja rekao, u Srbiji, čovječ, šta je to Srbija? Tada sam se zainteresovao za Srbiju. Jel me razumete sada? Ja do tada nisam ni znao ni koje sam zemlji. To što sam čuo, to sam čuo u jednu uvu, u drugu izađu. Ništa ne ostane. Ali da mi dođe Amerikanac da priča kao i sad ja i vi,
da mi govori, došao mi prvi put u posjetu, ja gledam Amerikanac, pa mi ceo film, ono kako sam čuo preko i u Valju kad sam bio za vrijeme NATO agresije, setim se, Amerikanac čovječ, ja ga gledam ovako, imali smo prostoriju, sat vremena, ja ga gledam, Bože, rekao, šta je ovo, šta da mu radim, da li da mu čupam oči, da li da mu ugrizem za grkne Amerikanac ispred mene. Tada sam prošvercao jednu cigaretu u toj prostoriji, u toj prostoriji smo se nalazili u Padinskoj skeli, u ovoj novoj, da tako da ne može, šta god da bi rekao, da bi vrišto, ne bi nas čuli. Imao bi sat vremena da nam uradim šta god poželim, jer to je ta sloboda. I zapalio sam cigaretu, kada nemo da pali cigaretu, kada smeta mi. Ja kada imaš dva izbora. Ili da lupaš na vrata, ili da čutiš. On je tada čutao. E, me razumete sada? Izbor sam mu dao. Da li da zove nekog u pomoć? Zašto je on došao? Šta je bilo s tim? Došao je da me uči o Bibliji. Međutim, ja nisam ni znao. Pričao mi ovaj drugar što... Što je on hteo? E, ne hteo, nego je došao da me uči o Bibliji, a ja nisam ni znao. To što sam ja čuo, to je drugo. Da oni proučavaju Bibliju, da uču Bibliju. Ali, nalazio mi se tako u maloj prostoriji i gledao sam dok sam palio cigaretu, kao da imam anđela i đavola. Ovo mi kaže, ubi ga. Ovo mi kaže, ma saslušaj ga. Kao da imam đavola i anđela na ramenu tada. I kaže, saslušaj ga, kao ovo mi kaže, ma koga šiša bre, kaže Amerikanac bre, džubre, jedno, NATO agresija, glede gde si morao da budeš u podrumu u Valjevu za vreme bombardovanja Krušika, sve. Kao i ja, ispalim pola cigarete i poslušam ovoga dobrog. Ugasim pola cigarete, zašto ste došli? Kaže da te učim u Bibliji. Ja kažem, slušajte ovako, budeš li me nešto učio, rekao, da mi izgovoriš, možda, ako, trebalo bi, ja mislim. Rekao, to ne prihvatam. Ne, ne, kaže, kako piše u Bibliji, ja moram da te učim. I evo, tad mi se krenuo život da mi se mijenja. Da mi se mijenja na bolje. Da mi se mijenja na bolje. Međutim, u tom trenutku, desio se čovjek strana da je teo da me sasluša i posluša. Da me uputi u šta valja, a šta ne valja. Jel me razumete sada? Od 14. godine, 18. oktobra do prošle nedelje imam 30 godina pod sistemu, pod zakonu, van slobode, kako bi to rekli danas, da, van slobode. Do prošle nedelje imam 30 godina, a sve skupa sam bio 3 mjeseca na slobodi. Vlada mišljenje u javnosti da kada silovatelji uđu u zatvor, da se zatvorenici prema njima ponašaju kako se ponašaju. Kakvo je tvoje sad ovo, aj posljednji ovaj? To je istina, to je istina živa. To što ste čuli, to je istina živa. Međutim, ja sam ovaj... toliko po domovima bio da sam više, ako pogledate statistiku sada i računicu, preko 50% povratnika ima. Da li bilo u zatvoru u Valjevu, jer su iz Kruševca došli u Valjevu, preko 50% zatvorenika ima koji su više puta osuđivani. Jel me razumete sada? Kao i ti. Jel me razumete sada? I ja sam znao, bio sam dobar i sa domcima i sa zatvorenicima. I tako da nisam imao problema zbog krivičnog dela. I imao sam odbojnost kod nekih drugara svojih, ali bilo im je krivo. I žao mene. Ajde, znaš što te interesuje? Interesuje me kada si poslednji put izvršio silovanje, ovo što je bilo u Maksima Gorkog. Da. Ti si se krio od policije. Koliko dugo si bio ono bežano u bekstvu? Posle koliko vremena su te uhapsili? Dole na Adi Huj?
Tada sam bio 22 dana na slobodi. Prvo krivično delo koje sam napravio je bilo razbojništvo. Oteo sam ženi pazar. Tada sam znao da proceduru, što sam vam rekao malo pre, proceduru sam znao. I kada sam napravio to silovanje, znao sam da ću biti uhapšen. I gledao sam moje hapšenje, pre nego što ću idem uhapsi, ja i gledam inspektore kako se raspoređuju, sve. Znao sam gotovo. Kako si se krio, jesi bežao? Posle koliko dana si zapravo uhapšen od silovanja? Od silovanja dva dana. Dva dana, jel? Sutradan. Dva dana si morao da bežiš? Pa sutradan, pa nisam ni bežao. Da, nemam gde da bežim. Jer tada kada se napravi silovanje, svi beže od mene. Jer nemam kod koga da pobegnem. Jel me razumete? Mm-hmm. Nemaš gde da se sloniš? Nemam. Nemam sad da imam pasoš, pa da odem u drugu zemlju, u treću, u četvrtu, u petu, u šestu. Da sam napravio ubistvo, pa ajde. Jer silovanje kod ljudi baš najgore. I to jeste. I to je za svaku osudu. Da, ja to znam. Ali ti kažeš, evo 7 dana sam na slobodi, ništa nisam uradio. I tad si bio 22 dana na slobodi, pa si posle 22 dana silovao. Da. Ko meni, kao ženi koja hoda ovim gradom, može danas da garantuje da tebi posle 22 dana ili 42 dana, ili za 6 meseci i 22 dana, neće ponovo kvrcnuti u glavi i da ti neće želeti da imaš slobodu i moć nada mnom i da probaš da me siluješ? Ko vam garantuje da ćete sutra biti u životu? Niko. Mogu da umrem sutra. E, me razumete? Znači možete i vi da me siluješ? Ne. Ja da vam dam garanciju mogu. Svoju reč. Ako vam nešto znači. Ali uzmite, zašto bi to radio? Zato što vi ni danas nemate gde da odete. Sami ste rekli da spavate po parkovima, sami ste rekli da nemate šta da jedete, da nemate šta da obučete i ovaj sistem vam nameće da je za vas najpametnije, ide zima, bit će jako hladno, da je za vas najpametnije da opet nekome navodite da biste imali... A što bi to radio? Pa evo sad vam kaže, da biste imali 3 obroka i krov nad glavom. Ne, bolje da imam slobodu. Bolje da imam slobodu. Jer ja znam kako je iza rešetaka. A danas se vi osjećate slobodnim, kada ne oduzimate slobodu drugom? Mislim da je vreme, a? Vreme je da se obradi ovo ko meni garantuje, šta mi garantuje da me ti sutra neće silovati, kaže on. Da. Pa ko ti garantuje da će sutra probuditi život, znaš kao. Sad, žene imaju taj problem sa percipiranjem realnosti, znaš. Jer ti, na primjer, sad ova cijela ova buka što se digla i kao ovi retardi što tamo teže baze što protestuju, kao to što su protestovali ispred Informera i te neke, ti neki ovaj pederaši na tim nekim Instagram stranicama i to sve, ovaj, to mi je interesantno, zato što ljudi zapravo ne shvataju kako realnost funkcioniše. Jer ti, na primjer, možeš bilo kada, znači možeš to, na primjer, izaći iz kuće udariti kamion i šta ćemo onda raditi, kao što nećemo izlaziti iz kuće, znači tematika je o strahu. Znaš kao, udarit ćete kamion, nemojte brisati da nikad iz kuće, ja imam protestovati ono ispred, ne znam, fabrike kamiona da ih ne proizvodi, znaš kao, to je ta logika. Ili ne znam, kao, ajde, možeš umreti bilo kada, ono, da te udari srce, da te udari, možda ne udar, da si neka infekcija zajebana i to razumeš. Znači, u par dana i gotovo. I sad, šta, ko je onda pojento ušte biti živ, znaš kao, onda hoćemo se sad kao svi ubiti ili šta, znaš? O, se ubije, pošto jednom ćeš da umri sigurno. Pa ne, malo mi je čudna ta dečja logika od ljudi koji tvrdi da su odrasle osobe, znaš, nekako mi je, nekako je banalno, znaš. Da neko razmišlja šta će biti, kad će biti, kao ja se bojim, ću ja sad smeti, izaći iz kuće, brate, kako misliš hoćeš smeti? Ako hoćeš smiješ, smiješ, ako ne smiješ, ne smiješ, znaš. A ako hoćeš, hoćeš, ako ne smiješ, ne smiješ. Pa, znaš, kao to je ono daj, ne, nemoj možda, znaš, kao, gde je problem, gde je tematika, znaš, kao.
to mi je, kakvu dilemu ti ljudi imaju, znaš, hoćeš ići kući ili nećeš, ili hoćeš ili nećeš, znaš, kao, ne znam, to mi je jako čudno, ovaj. Kako da ne, pa ja sam slobodan i vi ste slobodni. Ali do sada ste uvek pominjali da ste silovali da biste osetili slobodu. Ne, u tom trenutku sam slobodan, kada ja vama priđem, da vam nešto nažal uradim, bilo šta. Ja sam tada u tom trenutku slobodan. Ako vidim kod vas strah, ako vidim da sve, ali dešavalo mi se, ja vam govorim malo pre, dešavalo mi se da uđem u pljačku, da u opljačkam radnicu, ona kaže, što će mi, kakav nož bi, udari mi šamar, izbaci mi napolje, kaže mi, dobro, izvini. E, me razumete? Zapravo je strah ono čime se hrani. E, ne. Zapravo je kod ljudi, edukacija je ta. Niste edukovani, imate strah jer niste edukovani, ne znate šta da radite. Jer me razumete? Niste edukovani da u toj situaciji, ako ti se desi da ti ja priđem, da hoću da te silujem, šta da radiš? Šta? Jer bi bilo dovoljno, pusti me. Ne. Ne. Sad ću da vam kažem iskreno šta da radite u tom trenutku. U tom trenutku na sve pristanite, ali gledajte kao da ga gledate mužem ili voljenom osobom. Jel me razumete sada? U tom trenutku, verujte mi, ni jedan psiholog, ni jedan pedagog, niti psihijatar, niko vam neće bolje reći nego ja. U tom trenutku gledajte da na sve pristanete. Kao prvo, ako se opirete, bit ćete ranjivi tada. Mogu da vas povredim. Jel me razumete sada? Ma ti pričaš sad, čoveče, da neko treba da bude miran i da dozvoli nekome da ga siluje. Ako sam ja naumio da vas silujem, jel me razumete sada? Ja ću to uraditi. Ako imam slobodu oko mene, ja ću to uraditi. Ako nema kamerman da me spreči, ako nema bilo ko da me spreči. Ja me razumem. Ako dođem da vas ubijem, ja ću da vas ubijem. Ako nema ko da me spreči. Ja me razumete sada? Pa ti si onda... Ili da vam otmem tu svesku, ili tu hemijsku, taj prsten da vam otmem. Da vam kažem, skini ga, ja ću da ga uzmem, ako želim da ga uzmem. U tom trenutku. I šta vama preostaje? Ili da se branite, a ja možda u tom trenutku, kao što se dešava, dođe čovjek na pljačku sa pištoljem i završi ubistvo. Koliko puta? Imao sam takve prijatelji, drugari u zatvoru. Šta raditi u tom trenutku? Da biste sačuvali prvo svoj život, a kao drugo, ako u tom momentu, dok ja vama prilazim, dok vam govorim da skidate, ako možete mene da povredite, vi me povredite, ali da me povredite tako da ja ne mogu vas da povredim. Pristati, ako možda me povredite, u redu. Ako možda se izvučete, u redu. Bez tog čina. Ali ako se vi meni opirete, ja ako sam naumio, ja vidim da imam strah kod vas. Vidim strah u vašim očima, vidim strah kod vas, vidim da se plašite. Nego budite mudri. Šta raditi? Ništa. Kažeš mi, izvoli, šta želiš. E, me razumem. Ja ti kažem, skini se, ti se skiniš cijela gola i šta želiš. E, me razumete? Nemam onda potrebe da vas napadam. Ali sve žene koje ste silovali, vi ste rekli da su vas neposlušno, da su vas poslušno slušale. E, i u životu su, i nepovređene. Ne, ali ne razumete. Vi meni ako se operete, ja ću vas možda povrediti. Ali opet dolazim opet do možda. Ali morate da shvatite da vi žene povređujete i onda kad ih silujete. Jeste, ali... Možda je nekim ženama bolje da ste ih ubili nego što ste ih silovali. E, to je... Ali ja nisam došao da vas ubijem.
Jel me razumete? U tom trenutku, kada odlučim da želim da vas silujem, ja vas silujem. Ali ako vas ja poslušno slušam, vi ćete svakako da me silujete. Da, ali bit ćete čitavi, neće vam faliti ni jedan rez, neće da imate. Ja bih više volio da imam rez nego da me silujete. Pa onda kažeš ubi me. Onda kažeš ubi me, ako želiš, onda kažeš ubi me. Ne želim da me siluješ, ubi me. E, me razumete sad? I šta bi radio tada? Eto, ne bi ubio. Da li u tom trenutku kada tu ženu vidiš nemoćnu, uplašenu, izbezumljenu, vidiš sebe sa 6 godina u tom podrumu izbezumljenog dok te je otac maltretirao? Pa ja tu stavljam i majku. Pošto su zajedno to uz njen pristanak, ona je da je rekla nemoj da ga diraš, ne bi meni pipno. Da li se ženama svetiš zato što ti je majka to uradila? Ne, daleko bilo. Ne, u tom trenutku sam imao slobodu. U tom trenutku se desilo. Nisam ja imao 1000 usilovanja. Nego u tom trenutku se je desilo. Jel me razumete sada? Ali poslednji put si silovao pre 15 godina. Pre 15 godina. Nisi više bio ni dete, ni imao si iskustvo, imao si slobodu, imao si svesnost o tome da će sistem da te kazni i vrati u zatvor jer si pre toga bio u zatvor. Znači tu više nije bila stvar o slobodi. Tu je bila tvoja svesna odluka. Nisi bio dete 10 godina da možeš da kažeš glup sam, mali sam. Nisi bio ni tinejdžer od 14 da možeš da kažeš hormoni, klinac, neće me ni jedna, ne umem da smuvam devojku pa sam hteo da na silu dobijem seks. Znači pre 15 godina ti imaš 29, 30 godina, momak u puni snazi. I ti u tom trenutku, iako si svestan da nećeš ostati slobodan, da će te uhapsiti, ti odlučuješ da siluješ. Zašto? Pa u tom trenutku imam slobodu. Dolazi kajanje, normalno. Ali posle čina, posle dela, dolazi kajanje. Ali ti imaš tu slobodu i danas, ja ti to upravo pričam. Pa ja ne želim tu slobodu da imam. Ja želim ovu slobodu da imam. Pa kako sistem sad želi da te vrati u zatvor? Pa, sistem kaže, šta, pazite se, ali niko ne pita mene da li ja želim da bilo kome naudim, bilo kako da naudim. Svi oko mene govore pazite ga se, ali niko ne pita mene da li ja nešto želim da uradim. Nemam ni da ukradem. Išao sam po prodavnicama da tražim po bub, lepinju, po pljeskarnicama. U pekari sam ušao, žena mi dala perecu, ja pitam, može pereca, nemam da platim ništa, hvala, prijetno, može. Od čega živiš ti? Pa sad sam trenutno na ulici, nemam ništa. Uputi me šta da radim, nemoj mi govoriš nemoj ovo, nemoj ono, nego ajde ovako, šta da radim. Kada bi vas neko danas uputio rekao da zbog toga što ste više puta ponavljali dela, ok, vi ste pred zakonom svoju kaznu u ime naroda, da. Ste čovek. Ali kada bi sada došao neko, svi stručnjaci i psiholozi upozoravaju da ćete vi zločin ponoviti. Psiholozi ti greše što kažu da ću ja da nešto uradim. Mnogo greše. Oni bi želeli, to je želja i ja, da li želim, to je drugo. Da li vi želite ili ja, vi želite mene u zatvor, ali ja ne želim u zatvor. Tamo sam bio. Ja želim miran život da idem, da imam. Koliko mi je ostalo života, najviše 20 godina. U vre glave. Pomenuli smo, bilo je napada u zatvoru ovih sad 15 godina. Poslednjih. Pomenuo si nam da si nožem povredio nekoga, neka svađa je bila, čarka, šta je to bilo? Dva napada. Simo. Imao sam prošlu kaznu sam imao kada sam bio na izdržanju kaznu u Požarecu u Zabili, imao sam začarku sa jednim drugarom, dobar drugar, ali eto, povredio sam ga jer sam uzeo nož i izbogao između 4. i 5. rebara, uboga,
Jedan put i za to sam osuđen 3 godine. Oko čega ste se posvađali? Pa oko gluposti. Eto, uvek je glupost oko sedanja mesta. Eto, oko sedanja mesta u TV sali na klupi. Glupost. Šta je bilo posle toga? I posle toga u Sremskoj Mitrovici isto sam se zakačio sa drugarom oko Uskrsa. Tucali smo jaje i on me pobedio u jajetu, ja sam naljutio na njega i on je malo krupnije bilo i šta da radim. Povredio sam ga nožem isto kod srca. Nije duboko. 2 godine sam dobio za njega. Pomenuli smo Lutku. Edukacija, opet se vraćamo na edukaciju. Šta radi zatvorenik koji je osuđen na 40 godina plus, ili plus doživotna u zatvoru, koji nema posete ženskog pola, ajde, da to tako nazovemo. Pisao sam, tu je deo jedan drugar u Zabeli mi dao, neću ga pomenuti. On je poznat vama, ali pisao sam načelniku, rekao, dajte mi Lutku, rekao, iz seksi šopa da dobijem u paketu. U paketu može da dobijem. I oni overili pečat, sve, i dolazi, kaže, jesi ti normalan? Kaže mi, zašto čovječe? Sam normalan. Kaže, šta si ovo pisao? Ja kažem, šta sam pisao, čovječe? Kaže, tražiš Lutku iz seksi šopa? Ja kažem, ne tražimo tebe, čovječe, da platiš. Ja čovjek dobijem, reku, u mom paketu. Kaže, ne može. A kažem, zašto ne može, čovječe? Daj mi razlog zašto ne može. Kaže, ne može. Pa kažem, zato što ti kažeš da ne može ili ne može po nekom zakonu? Po zakonu može. Ja sam u Kruševcu imao cuclu. Bebi cuclu. Odem na liniju, sve čaje mi daju, šta ima tamo, mleko, ja stavim onu flašicu i cuslam. Pa zašto, tražio sam im nešto po zakonu, nije protivno zakonu. A jedini sam bio sa cuslom. Zato cucla? Jesi sisao dok si bio mali? Ne, nego, ma sisao sam prst. Imam bebca ja koji si sisa prst. Vidite mog bebca? Vaše dete? Ma bebca mog. Ne znam. Sad će vidite. Evo iz usta. Da se malo nasmijete. Pa pokaži ga u kameru, molim te ga slika. Molim te. Ne može se presijava. Daj, molim te. Pa čije ovo dete? Iz novina? Pa ne znam, našao sam ga na Patosu. Nisam ga našao u kantu, ali našao sam ga na Patosu u zatvoru. Što je predstavljao ovu fotografiju? Pa, čuvam ga, eto tako. Pošto sam ja sisao prst i rekao, bebac. Volim bebe, kako. U kom smislu voliš bebe? Kao da imaš dete, sve? Kako da ne, pa kako. Pa dobro, sam ja sa decom, kako. Ne, nikad ne bi povredio dete, daleko bilo. Da povredim dete. Završi li ti to sa Lutkom? Završio? I ja kažem ovome načelniku, rekao, daj čoveče, daj, zašto ne može Lutka, rekao, i seksi šopa da mi daš čoveče, i to je kesa, samo što je oblikovana u fabriku. Rekao, i daj mi one higijenske gumice čoveče. Više sam ga zezao, kaže, ne može. I onda su mi napisali zbog ugrožavanja bezbednosti, ali mi nisu napisali čije bezbednosti, da li moje ili Lutkine. E sad... Mogu bih ja možda prvi da krenem. Ajde. Ovaj put, znači, mnogo materijala, mnogo je za kratko vreme promenio teme, dosta tema, ali ću opravam, znači, što brže, da bismo posljednji deo s Lutkom, neću komentarišem, ne vidim potrebu. Što ću ja? Ništa čudno. Da, mogu bih ti, pošto meni to nije ništa čudno, ima mnogo čudnijih ljudi od toga. Koji isto neke da se žrtva koja je u tom trenutku žena ponaša. To je za žene jaka tema, to nema potrebe tebi ja pričam, to je znači duboko povezano sa emocijama, povreda ega, povreda emocija,
povreda moći kod žene, pogotovo što znaš da imaju manjka logike u razmišljanju, tako da njih to baš, baš boli. Znači šta je čovjek rekao, da je dobar savjet ovaj, na banalnu temu, ali dobar savjet, znači ako ti neko traži nešto i bukvalno ti preti povredama, preti oduzimanjem života, znači mnogo gorim stvarima, uvek treba poslušati. To što je, na primjer, dodala, sad ne znam ko je dodao, verovatno kamermanka, neka sporedna voditeljka, što god, kaže, ja bih radije bila valjda povređena tim nožem, šta je već rekao, nego silovana. Radije bi imala ove rezove. Da, da. To, znači, to može da kaže žena koja nije iskusila ni jedno ni drugo i hvala Bogu da nije, znači to je dobra stvar, ali nije trebala to tako sigurno kaže. Znači to uvek kažu ljudi koji nisu doživjeli. Imaš i ljude koji ne bi ovo, ne bi ono, na primjer, ne znam, suprotstavili bi se pljačkašu i ako ih, ne znam, ako ih ubode nožem. I onda na prvi ubod ili čak i na šamar, na nešto mnogo manje što fizički povređuje, bi sigurno sarađivali. Tako da savjet je skroz na mestu, može da pomogne. Možda su mogli o prevenciji, ali to je, to će biti tema za neki drugi podcast, ali nebitno. Tako da savjet na mestu. Ni fizički, ni na bilo koji način, nije moguće da neko bolje od njega zna šta on misli. Tako da ako je on u ovom stanju rekao da ne bi to radio, da ne želi, sumnja sme da postoji na njega zbog prethodnih dela, ali ne može da se dokaže da bi hteo. Tako da voditeljka opet meša realnost, meša svoju maštu, druga isto meša, to sam objasnio. Tako da to je nešto ukratko, može mnogo da se proširi tema, ali dovoljno za sad, pa ćemo da vidimo posle. Što se mene tiče, ja ću da prvo pokrenem dva slutka. Što se tiče lutke, to mogu da razumem, znači ono seksualne potrebe i ne možeš da imaš određenu, ne možeš da imaš određen visok nivo seksualne depravacije, to jest nepostojanosti seksualnog života, čak što više ne seksualnog života kao seksualnog života, nego prosto ejakulacije, to jest svršavanja. Znači, koliko beše, ja mislim da je svakih 48 ili 72 sata, znači između 2 do 3 dana je biološki ciklus da bi zdrav muškarac trebao da ispusti spermiju, znači između 2 do 3 dana. To je jako, jako rijetko muškarci rade, tako da to je jednim delom uzrok određenih frustracija, problema i tako dalje. Sad neću ulaziti u neke dubinske teme. Dalje, šta hoću kažem za ono nevjerovatnoće, ono što je rekao za slobodu, meni je interesantno što on jako čudno doživljava slobodu, kao, znaš kako doživljava slobodu, kao iz ovog filma, kako se zove film, čekaj, Noć veštica, ono imaš onog Michael Myers, znaš, i njemu je, on doživljava slobodu nekako, njegov doživljaj slobode nekako varijacija onoga kako Michael Myers doživljava slobodu, znaš, to mi je interesantno. Zašto? Pa onda prosto, to je ono što sam rekao, ono u okviru sistemske strukture ne shvata funkcije dobro ili loše. I sad kao što smo rekli, dobro ili loše je smešan koncept, to znaš, nema veze ni sa čim, to su banalne stvari. Ali u okviru tako sistemskog retarda uređenja ima što je ima problem da shvati kako treba da se ponaša da ne bi bio kažnjen. I ono što je pričao, kao ne želim tu vrstu slobode, sad želim da budem ovu drugu, njemu u suštini kaže kao ne želim posljedice zatvorske kazne, hoću da budem na slobodi, na što je to sve. Kaže, aj. Dakle, ajmo opet jedan krug. Švedska ima najveći broj migranata i najveći broj silovatelja. Slučajno, feministkinje podržavaju masovnu migraciju u Evropu, a time i porast broja silovatelja. Uzročno posledična veza.
Feministkinje su najveći zagovarači silovatelja u jednom društvu i da, levičari su na istoj liniji sa njima. Koliko ima da se komentariše na objašnjenje, pošto ovo nije izjava feministkinje, inače bi malo da se ubije. Ajmo dalje, šta kaže? Vrhunac ludila. Leguše na zapadu mahom levičarke i feministkinje trpaju hidžabe na glavu i valjda pokažu nekakvu solidarnost sa migrantima. I kako je to njihova kultura i kako to bože zakon protiv hidžaba beše Švica, ako ne grešim, guši slobodu. A time zapravo pljuju lice ženama u Iranu koje pribijaju i ubijaju zbog toga. Nema većih svećara od ljudi sa levice. Mogli bi se to o tim smećarima pisati danima, ali prosto nema vajde. To je jedan kancer koji se proširio Evropom, ali na sreću Italija je pre neki dan pokazala da se tom ludilu nazire kraj. Meni se na primjer sviđa situacija u Italiji. Ja nisam upućen sa šta je, o čemu se radi. Ovo, kako se zove, ministarko neko su elektovali, da li za neki sektor ili je prime ministar. Sada mislim da je pravi ministar, kao... Kako vi zovete pravi ministar, vrete? To je kao vrhovni ministar, šta? Pa... Nisam nešto s politikom sad... Nebitno. Nekoliko šu koja je zapravo... Salutirala je rukom koja se, u suštini, mislim da se zove pozdrav suncu. Mislim, to je pitanje, a... protumačili su kao ono... Nazih, znaš, ono kao si hajl. Nazih pozdrav. Tako je ovaj protumačeno. Dakle, da ponovim. Znači, od ovog, odmah sljedeći. Da. Dakle, da ponovim, ovaj silovatelj je slika zapadnog društva, ili da budem precizniji, Švedske, a ne tradicionalne Srbije. Švedska je vodeća zemlja u Evropi po broju silovatelja. Ne zaostaje ni Francuska ili Engleska. Srbija je na začelju, znači na kraju te liste. Da. I da feministkinje su govna koje koriste ovaj slučaj da blate srpski narod. Više manje sve reče, nema šta se dodao. Bukvalno, mislim ovo su već sažvakane izjave, manje više. Ajde dalje. Da vidim, znači može odmah sljedeće. Kaže, ne znam samo kako ove nesrećnice uporedo kritikuju Iran zbog šerijata, a podržavaju što na primer Marsej ili Štokholm svakim danom sve više liče na Teheran, upravo zbog politike koje one sprovode i podržavaju. Feministički pokret je u biti ženomrzački. E da, mislim da ovo može se prokomentariše. Od kako postoji feminizam, statistike pokazuju da je ženama loše u društvu. Znači, fokusirat ćemo se samo na specifične ženske statistike. Statistike o razvodima braka, statistike o varanju, statistike o usamljenosti, jedna od tri žene je globalno na antidepresivima, binge drinking koji u principu nekontrolisano, samostalno konzumiranje alkohola koji u nekim slučajima rezultira trovanjem i smrću. Ona je fora kad te neko prodaje da su žene kao empatične, osjetljive i to, a zapravo marširaju za pravo da ubijaju svoje bebe kao kontraceptivni metod. Umjesto samo da shvatne čemu služi širenje nogu i ono, mislim, taj već sam da objasnio, suštini ono. I tako dalje, znači da, feministički pokret je u suštini jeste žena mrzačka, polarizuje društvo i žene uči da su muškarci nasilnici, silovatelji, govna i to je prosto jedna zla ideologija. Znači jedna jako ogavna zla ideologija koja su u principu izmislili socijalni inženjeri da bi destabilizovali društvo. Jer ono što sam pričao pre neki dan na jednom serveru, nebitno, suštinski priroda je dodijelila muškarcu ženi uloge tako na osnovu njihove funkcije, znači muškarci su razvili snagu, brzinu, percepciju i to sve, a žene su razvile neke socijalne komponente, manipulisanje i te stvari. Znači, to se zove komplementarnost. I sada, kako bih to rekao, sada jednostavno imamo situaciju gde se žene stavljaju u muške pozicije, a muškarci u ženske, i muškarci se konstantno hrane nekom, kako bih to nazvao,
U principu feminističkom dijetom gde se muškarac i fizički i mentalno kastrira, sve oko nas muškarac u principu prilagođeno i podčinjeno ženama. I žene ni kroz istoriju nikad nisu morale Bog zna šta da urade, samo su trebali da izgledaju lepo i da ćute. A na muškarcu je bio sav teret, od gradnje do civilizacije, do ratovanja, do odbrane, do bilo čega. Znači, činjenica je prosto da je uvijek bilo bolje, u bilo kom periodu istorije uvijek je bilo bolje biti žena nego muškarac, znaš. I, mislim... Olakšavi. Pa ne, nađi bilo koji period istorije, vidi kako je bilo strukturisano društvo, šta su radili žene, šta su radili muškarci. Znaš, hoćeš da mi kažeš, tipa fazon u 15. veku, znači žena čuvala kuću, muškarac su 16 sati primitivnim alatima da obrađuje zemlju. Ili ne znam, u vreme, da se vratimo skoro na početak, vreme plemena. Znači, ne bude ajde tribalističke ovo vreme. Muškarac je morao da pravi kamp, da lovi, da se bori protiv drugih plemena i sve ostalo, a žene su bukvalno rađale da su čuvale i pravile odjeću. Znači, mislim imaš te ono eksperimente, mislim se zove Bear Grylls Island ili tako nešto. U suštini gde stave dve grupe, znači dve grupe, ali jedna je grupa samo žene, druga grupa samo muškarci i da se vidi ko će bolje preživjeti. Znači danas u suštini imamo previše imamo previše razmaženih malih govana i narcisa, znaš što je problem. Jer ti kada, što je bliže, što je veće siromaštvo u jednoj zemlji, znači što je bliže golom životu opstanku, to žene moraju biti ženstvenije i muškarci su, da kažemo, snažniji, znači otporniji, čvršći. Jer to je ono što određeni ljudi zove first world problem. Zašto je kao problem prvog sveta? Pa zato što jedino u prvom svetu imaš komfor, bezbednost i dostupnost na nivou da možeš da budeš glup. Znači da možeš da se ponašaš kao retar koji cijel dan gleda Netflix, odiš eventualno 8 sati na posao ili živiš, ne znam, neke socijalne pomoći, glupiraš se. Znači samo u tim momentima, u takvim situacijama, znači gdje je život zapravo zaista lak, jednostavan, ti možeš sebi da priuštiš da, znači da budiš kurva, da budeš neki tate sin, degenerik, da, razumeš? Samo u takvim uslovima, van takvih uslova, znači što je bliže situacija preživljavanju, oba pola se vraćaju svojim biološkim ulogama, jer biološke uloge nije, nismo mi jedna muškarci kao, sad ćemo da radimo, ajmo sad kao u laboratoriju, da ćemo mi kao napraviti biološke uloge, nego jednostavno došla priroda i rekla vidi, žene se razvijaju u jednom pravcu, muškarac se razvijaju u drugom pravcu, to je određeno samom strukturom okoline. Znači okolina je ta koja je utjecala na to kako ćemo se razviti. Znaš. I to nije vezano samo za fizičkim, nego i mentalnim karakteristikama. Znači, zato su žene emotivnije, mi smo logični i tako dalje. Znači, o tome ćemo ukrstiti određeni sljedeću količinu postova, daj dalje ćete. Isto, znači ove stvari, jel tako? Da. Samo da vidimo, da, ovo je jedan smešan kratak story, znači kaže, što je najgore, imam osjećaj da će ove ćurke iz feminističkih udruženja čitavu priču oko silovatelja svesti na neku priču o tome da žene ne treba da beru pazu. Upravo to, znači jedan od glavnih marketinških poteza feminizma jeste da se žene učine neprivlačnom muškarcu, jer se kreira ti neki veštački kriterijumi se kreiraju, da muškarci kao treba, znači bukvalno se muškarci prisiljavaju da na neki način žene posmatraju van onoga što je normalno, prirodno, biološki da se posmatra, jer muškarca ne zanima koliko žena zarađuje, koji nivo edukacije ima i posebno te neke većinske gluposti koje dolaze iz sistema, znači misleone gluposti koje nemaju veze ni sa čim, razumeš, što muškarca jednostavno ne zanima. Znaš. I ne postoji uopšte razlog da kako bih rekao, ne postoji razlog da se muškarac tera, da mu to bude privlačno, kad jednostavno nije, ne može. Znači privlačnost je nešto što je definicija od strane biološkog programa i na to ne može da se utiče. Može da se defektuje kroz smanjen balans hormona, kroz ovu jebenu hemiju kao što su dezodoranti, šminke i sve te neke stvari koje izvrću realnosti i prave nerealnu sliku u stvarima i jednostavno remete muško-ženske dinamike, posebno ove koje su vezane za parenje i za privlačnost i za upoznavanje itd. Prosto može, ali to je defekcija, to nije evolucija, to nije promjena.
Znači, kao što sam rekao, suština je da se žene na sve moguće načine učine što manje atraktivne muškarcima i njima se prodaje priča da muškarci treba da ih cene za nešto za čega muškarci nisu prirodno programirani da ih cene. I što zapravo nije bitno i te stvari postoje tek u kontekstu modernog dizajna sistema. Kao, jesi mogu brate cene ženinu edukaciju u 1600-ih, nisi brate, zašto pa tad nisu ni većina muškaraca išli u školu, kamo li žena, razumeš? Znači, to su mogućnosti koje postoje danas su posljedice razvoja civilizacije, nisu posljedice razvoja našeg mozga, nisu posljedice evolucije, razumeš? I tu nastaje glavni problem. Sad bi se još mogli reći, ima ljudi koji su jako dobro obradili temu, ja isto u ovog momenta nisam baš najskoncentrisaniji da povežem neke tematike, međutim, imam još nekoliko stvari da kažem na nastavak storija. Na ovom skroz posljednjem, mislim ne posljednjem, nego pre ovog drugog silovatelja. Ne, imaš ispod ovog TikToka imaš ove storije. A taj prvi, to. Da. Znači kaže, sljedeći story, kada će ove borkinje da gađaju jajna jeftića, a poslijete vidite koja je jeftića, ako ne znate. Hoće li prekinuti predstavu, možemo li da očekujemo protest ispred pozorišta, teško, jer Goran je njihov i prema tome nema potrebe da se diže buka. Mislim da je sad najbolje da se pročita ovo ko je zapravo taj čovjek. Znači, ovo je sad kao u prvom licu, ironično, naravno. Kaže, dobro večer, ja sam Goran Jeftić, osuđeni pedofil i silovatelj. Da, silovatelj, dobro ste čuli, jer sam prinudio dečaka na seksualni odnos. Mene su svi zaboravili jer sam drugosrbijanac, pa prema tome nisam interesantan za N1, Novo S, kao i borkinje, feministkinje. Uskoro snimam predstavu za decu i protiv toga neće niko da protestuje, jer sam drugosrbijanac i ne možete mi ništa. Mislim da znači, ovo je neka koji je isti kao ovaj koji je već uhopšen i koji je robio, a za njega, znači nikog nije briga. Za njega to ne važi. Za njega ne postoje zakoni i nikoga ne osuđuje, zato što ga nisu mediji mnogo nešto objavljivali, logično. A u suštini isti čovjek kao i prošli. Znači, eto, toliko. Iskomentarišemo brzinski, ovaj tik te ima toga. Niti se nešto dobro se desi ako ga sretne, znači ona je navodno htjela da vidi gdje je on. Ne sumnjam da bi prišla da mu se suprotstavi verbalno, rečima, nešto, u suštini nijedan benefit, a mogle da izazove, ne znam, da isprovocira čovjeka, najmirnije čovjeka može da isprovocira čovjeka i da umre tu i eto. Znači to je... Ništa, sad ćemo pustiti video... Poeta, glupo, čista i ono. Sad ćemo pustiti video, ko ćemo onda ovaj... Da, apsolutno, a dobro, to su žene sad da kažem. Predavljamo se ceo kraj, nema ga ni tu. Tako da, nastavljamo s potragom. I ovako, pošto vidim da nemamo toliko jako odziv ljudi kao kad je gej parada u pitanju, ipak je ovo samo jedan silovatelj. Čekajte, bra, odziv ljudi za čega tačno? A da mu se suprotstave što je čovjek robio 20 godina, pa je sad izašao i nije ništa uradio, naravno. Da mu se suprotstave što je čovjek robio 30 godina, i usudio se da izađe iz zatvora jer oni znaju bolje jebiga, znaš, što ne bi trunuo u zatvoru. Znaš, da postavimo to ovako, što ti ne bi trunuo u zatvoru, kad možeš da izađeš i da ne uradiš više nikad ništa, ali ja se kao to bože po navodnicima osjećam nesigurno. Znaš, ove ljudi ne mogu prosto da shvataš da život nikad neće funkcionisati tako koliko su oni to sebi zamislili. Život ima, znači život funkcioniše različito na različitim mestima. Međutim, prvo, život nikad neće funkcionisati ovako, drugo, ovo je neka, kako bi joj nazvao, ovo je neka retard verzija Karena. Znači, znaš ono je Karen mim, ono. E. Pa da, to se vidio. Da, ovo je retard Karen, znači ono, retard Karen, znaš, nema šta uopšte da kaže na to, znaš. I ovo je... Inače, ovaj kaže, daj, završi tamo. Pa ne, ovakvi debili su posljedica lažne moralne panike, razumeš, jer... Mislim, pričali smo već, brate, o tome. To su žrtve lančane reakcije, inače. Ne, brate, ovo su žrtve gluposti, razumeš, da zamisli da ti sebi utrkuješ. A, to je uzrok, a ovo je povod.
Ovo su, brate, žrtve niske inteligencije. Ajde, čujemo, pa, šta sve ću ovdje? Ali, ajde mi čujemo šta nas zapravo govori. Mislim, da računamo kako izgleda, to je... Bolje da ne gleda. Brate, strašno. Znači, upozloga mi se neće 10-3 dana, morat ću da ga tučim papučom, razumiješ? Neće mi se ti za 3 dana, brate. Strašno, brate. Ajde, ništa. Jel te, Gejević je mnogo više na naude nego ovaj, jedan manijak koji ovdje kruži silu od 10. godine. Jedan manijak koji je prve 3 godine u zatvoru, bez kućnika, ima 1,70-60 kila i izgubljen u prostoru. Da ne dodamo. Strašno vred. Dao sam sebi za pravo da se malo provozim po kraju, da vidim, pošto živim tu gde je on. Aj molim te, ček sad ću, sad neću više pauzirati, otvorit ću, aj molim te otvori, brate, ako možeš otvori i pogledaj, brate, šta se dešava u ovoj ženi u glavi, šta se, ajde molim te otvori. Šta da otvorim, čito? Da, vidio brate, otvori ti to i samo, ne moraš da gledaš, samo poziraj gde se ona vidi i gledaj, samo gledaj vizualne elemente, samo gledaj. Nije viđen nigde, nije viđen ni u kafani preko puta gde se okupljaju te pijandure, tu ga isto niko nije video. Kasirka u Maksiju je ono mala uplašena srna koja verovatno ne smije ni da priča jer one ono jadne, nemaju ni stolicu da sednu, tako da ne smiju verovatno ni da pričaju sve i da im se nešto dogodi. Kasirke vrate u Maksiju ne smiju ništa da pričaju zato što nemaju stolicu da sednu. Vidi, žene imaju talenat da u jako kratkom periodu vremena, znači u ekstremno kratkom periodu vremena, kažu mnogo ekstremnu količinu informacija koje jedne s drugima apsolutno nemaju nikakvu poveznicu, znači nemaju smisla. Brate. I sve su gluple, da kažu. Da, znači svaka sledeća reč je glupna od gluple. Znači, kasirke u Maksiju ne smiju da pričaju prvo o čemu, brate. Ako ga nisu vidjeli, o čemu treba tačno da pričaju. Znači, kao, dobro. A onda, nisu uključene u ovaj... U žensku kvari, naravno. Ne, nisu uključene u lov na veštice, znaš, to je poenta. A, jebi. A onda, kaže ženska, one su jadne, nemaju stolicu da sednu. Ko je to, kakve to veze ima s temom, ko je to pitao? Ne, a bukvalno, mozak mi se, brate, nesuto, je kod je me neko palio letvom po glavi, svaki put kad slušam ove kvazimoralistične, a kad su preko 35 i evidentno niko neće da ih jebe, pa onda su frustrirane, znaš. Ova inače nema muža sad, ne znam što, ali dobro, to nije toliko vidno. Pa, ovo mi je lična trenda, ako ćemo rano. Ovaj kačket i ovo šta je na kačketu i ove cvike, to neću komentarišiti, to je brati, ne mora. To je druže, znači mora. Znaš ono, onaj pisac H.P. Lovecraft, brate, ovaj lik, ovo je dačno mora. Liti. Te bravo, strašno. Ništa, ajmo dalje. Jezivo. Ali dobra vest je da sam srela policiju, našu patrolu koja je šetala tu po kraju i pitala sam ih da li je viđen, da li imaju neke informacije o njemu, šta se dešava, koji je plan, oni su rekli da su pojačali patrole po ulici. Da li je viđen, šta se dešava, koji je plan? Brate, da li ovaj likuša priča o jednom liku kog su već opisali ko je, ili priča o državnom udaru? Nije mi jasno trenutno. Volucija. Pa, znaš, pazi, zamisli da nemaš kontakt, da ne znaš u čemu ova osoba priča, pod navodnicima osoba.x, znaš kao, i ti njom slušaš, brate, priča o nekom teroristi, o državnom udaru, o kometi, nešto, znaš. Znaš, kao, kakav je plan? Plan za čega tebra? Za čega? Ne znam, vidi, ako ovo nije argument, ovakav video samo za sebe nije argument zašto većina ljudi ne bi smjela da imaju internet, ja ne znam, a to je šta, razumeš me? Ovo je apsurdno. Ama, baš zbog toga što su svesni da je velika panika među ženama, decom i tako dalje. Svesni su da je velika panika među ženama, tebra, velika panika... Velika panika među ženama je, brate, kad nestane šminke, znači trave, kad se smanji potencijal kurovanja po klubovima, šta još, brate, kad nestane, kad poraste cena tampona za 3 dinara,
To je pravo. Da, to su isto ženske panike, brate, nećemo, znaš, kao, misli, žena i tad paniče, kako neće paničiti, izađe jedan lik, ona i ovako, izgleda, brate, kao Superman, ovo. Ali u nesu to da. Pa, u suštini, znaš, kao, ne mogu, meni je, misli, znam da sad tučemo mrtvo konja, što se kaže, a meni je prosto, ja sam impresioniran, na neki čudan, na apstraktni način. Meni je ovo hit, znaš, ovo je meni, ovo je top G, razumeš, ovo je top G situacija. ja sam, this is amusing, razumeš, znači this is amusement, to je point. Samo ćemo pustiti dok ne klipa. Tako da velika pohvala za to, velika pohvala za policiju i za našeg ministra koji uvek radi kako treba svoj posao. A što se ovog majmuna tiče, ne znam šta bih rekao. Naravno da ne znam šta. Nešto da bi mi skinuli video, ali možete svi pretpostaviti šta mislim i šta su moje želje, tako da toliko za sad. Čekaj, šta misli, šta su joj želje? Vratno želi neko nasilje, neko smrt čovjeku koji ni ne zna da ona postoji. A ovamo su moralni vrednosti te sve stvari. Šta ti misliš tome? A to je u redu za nju, razumiješ? Ne, naravno da je u redu, znači to je to... Ona može tako da... Da, misli. A da neko to njoj misli ili napiše, onda je to internet nasilje, onda je to... On je daj vode, to u zatvor. Da, odmah vrat u zatvor. Pa šta ti tu kao misliš, pa to... Ma on ne zna ni da ona postoji, ali za svaki slučaj. Da, on ne zna ni da ona postoji, ali za svaki slučaj da gubimo. Šta ška, jedan više manje. Vjerovatno misli to o njoj, iako je ne zna. Da, nije meni to hit, meni je hit što ima 28.200 retarda, koji su, mislim, ne znam drugu reći da upotrebim, mogu da upotrebim nisko rangirano. Pa samo sinonime, ništa drugo. Ne, mogu da upotrebuju neke malo kompleksne izrazi, kao na primjer nisko rangiranih oblika života, to mogu da kažem. Uzme da treba. Ali to ne bi bilo da. Odgovarajuće. Ne bi bilo odgovarajuće u kontekstu njihove inteligencije da razumiju prosječnu reč. Bolje na njihovo. Da, na njihovo nivou. Ajmo malo da zađemo u komentare kad smo ih otvorili, pošto ima 476 komentara. Evo da probam da predvidim. Bravo, Slay, Queen, Carice... Ne, neću ušte čitati hashtagove, to prelazim odmah dole. Tu je moj komentar, ali to ću ugovoriti, to sam znaš šta sam napisao. Kaže Nasir, nemoj samo da ga tražiš. Kaže Zaki, čekaj da imamo odgovore, stani, neće biti hit. Dobro, ovo nema veze, ovo su gluposti, dobro. Kaže ova... Kaže Zoki, zar se ne plaćeš samo da ideš? kaže brat papi, neće nju niko da dira. Bukvalno ona je bezbedna i da ga sretne. A... ne verujem da bi je tako onako dobro vidjeti. Vrate, zašto, ali čekaj, zašto žurne žene uvek imaju potrebu da protestuju nešto, imaju potrebu kao da idu na seks strajk i to, brate, kao... Svako priča onome što mu hvali, brate. Da, svako se češi tamo gde ga svrbi. Kaže, brat, šta piše ovde? Unkarevičunski. Neki vip, dobro. Kaže, šta ćeš da mu radiš kad ga radiš? Otprilike, dobro. A kreator se zove hashtag Vanja. manje unuka, a može skontati što bi mu uradila, sigurno ga ne bi snimala kao već na vas. Nego šta bi uradila, evo mene zanimljivo. Čekaj, evo otvoram u replyove. Neće ništa da ga snimi. Kamera je tu da snimi sve i pokaže vamo nevjerni tomova kako bi naš uzrti zapovjetao. Dobro, ovo je klasičava glupa držanja pažnje i kao, to je, mislim, jasna stvar. Znaš, možda neko mi nije. Pa, sad, da li radi objašnjavati, spomenuli smo moralnu paniku, spomenuli smo te neke stvari. Znaš, kao mogu samo da kažem da je mentalno retardirana osoba i da joj izjavim saučešće roditeljima, ali to je, mislim, znaš, nema baš pojente. Da. Da kažu još.
A evo, ovaj broj što pisao šta ćeš da mu radiš, kaže, nije ta struktura mafije, okej, okay, žena je verovatno revoltirana, ali šta će ona sama današnja muškarca treba da sam oto što je devojka rešavaju probleme. Znači imaš da odbude u Africi, imaš na razvijenu industriju, imaš trgovine drogom, trgovine ljudima, a da imaš problemi koje žene rešavaju time što marširaju, tako, i smaraju redakciju novina oko nebitne stvari, zbog toga u nas možda treba da bude sramota. Meni je nejasno, čak sam dobro. Je li ovo žensko na profilu? Sam sekund. Ne znam, ima žensku sliku neke, neko kiborka, ne bi to recimo da žensko, jer ako je ovo muško napisalo, brate moj, dobri, samo ga stavi na panj. A vidiš što nam rešava problem ili što vam rešava problem? Muškarci treba da je sramota što im devojke rešavaju probleme. A to je isto devojka. Ne znam, mislim, imaš takvi simpova, znaš, zato stavljam ovaj, simpčine su, ovaj, znaš, imaš kaže, Olga, Lov, Barbara, respekt. Ovo dalje neću da čitam ove što imaju polaktile fasade na fac, to je banalno. Dobro, tek šta imam? Imaš ovo klasič, ovo je glipa, bosanke, ono, Ajsa, Dajsa, Majsa, Mira, Lila, te kako se... Mira, Lila... A, brate... To... Odmijek da... Iz tih... Vidi, nema što proti Bosana radi to, ali... A te njihove komentare vidi, posebno od njihovih riba. Dobra, nije mi dobro. A slušaj ovo... Sad, znači ovo, ne daj Bože nikome da bi poželio. Ajde. Da je naišla ova riba na njega. I da je ubio. Znači, onda ga smarao, on je ubio. Da. Ili je siluje. Ja bi bilo kriv. Samo ubije ili samo siluje ili oba. Ne, ne Bože, nijedno. Šta bi bilo? Šta bi bili komentari na tu vest od istih ovih ljudi? Pa dobro, da možeš... Ne, bilo pod nomi. Dobro, zatvorite čovjek, on je učinio krivično delo. A da li bi neko rekao da je ona imala možda... Da je ona mogla da utiče da se to ne desi? Da li je mogla? Da, znači, to me zanima. Da li bi rekli da je ona imala krivicu ili samo on? To me mnogo zanima. Pa vidio se što nije bi dobila još više podrške u odnosu na količinu koju je dobila sada, jer ljudi su retardirani, znaš. Većina ljudi funkcioniše po jako jednostavnom filteru. Sad neću više uglavnom da gledam, da biću rak mozga. Većina ljudi funkcioniše po jako jednostavnom filteru, a to je filter sviđanja. Kako to tačno funkcioniše? Pa više ovako. Ponavljam nešto što sam čuo, a ono, i to mi se sviđa. E sad, ono što mi se sviđa je istina, a ono što mi se ne sviđa nije istina. Znaš, to je jedini kriterijum i filtr koji većina ljudi ima za bilo šta, znaš. Nema drugog. Znači, ono klasično, ono, grupting, znači, razmišljanje većine, znaš. Ono što misle većina, to je sigurno tačno zato što to misle većina, znaš. To su, znaš, problem je što zapravo onaj DSM-5, to je Diagnostical Statistical Manual, što se služi, što koristi, ona literatura bez diagnostiku mentalnih bolesti tih zemancija, što zapravo ne uključuje bar 30%, a čak i više, kakvi 30%, 50% nikog lagano, ovaj, pravih, kako bih rekao, pravih oblika mentalne retardacije, znaš, jel, aj sad ti, kada ovako objektivno gledaš ove ljude, kada se postaviš u perspektivu i to, kako oni nisu mentalno retardirani? E, kako nisu, znaš? Pa, gdje nisu. Da. A ako to gledaš, ti su onda ekstremista, ti nekako uređaš, nasilje, ne, ne, znači, prosto živimo u tom nekom retardiranom softcore narativu, znaš, u tom nekom ženskom mekanom gadnom narativu, znaš, živimo. I na sve sve što valja nečemu, što je jedno, što ima, ne u dalje pitanju film, umetnost, muzika, serija, što god je, sve se prilagođava taj neki retardirani dečji softcore narativ, znaš. Od strane ljudi, koji su zapravo jednuti, koji su zapravo jednuti, da se zavisi na to, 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 sad bi ozirati. Ok, vrijeme je pazuhan. Ovo smo prečitali, sad ima tekstu. Kaži, evo ja ću tvoje misliti, da znaš. Kaže, ako se plašiš Marka, zapalit ćemo drag. Evo mi kako leži za njegovu kojku. Mogu li ovo? Ja ti gura možda. Ne znam šta je to da bude, on treba da bude, ovo je zapravo, ovo je simp outcry. To bi ja tako definisam, šta je simp outcry, to šta je simp? Simp je to najbolje iz mediokre pusi. To je
kada je to neki simpatija, znači primitivac, koji stane na pedestal žene prosječnog izgleda koji više manje vrede ni ničeg. Ja ne znam. To je recimo. Mi imamo u Srbiji jednu reč koja to opisuje baš tako. Ovaj, sad nije prikladna, naravno ću da kažem, zarad lakšeg razumijevanja. I zove se pičko paćenje. To je, to. Ili može pičko paćenje. Da, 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 mislim što ovaj čovjek želi na sidnju. Može biti, znaš kao može čak da može biti peti pičko povrtnik. Znači jedan koji jedan može biti pičko i više nikad ne može biti. Znači, ne može neki prebrati koncept. Maći, da. Ne. Evo, ti imaš brati koncept, imaš lebit koncept na revoluciji, se ne utakšno sjeti kako se to zove za koji sam momenta, sjetiš kako ne spremi. Gde se ispituje muško ponašanje kada je muškan seksualno ugrožen i kada nema partnera. I sve više su važno, našli su upravo ovo ponašanje i potvrđivanje ženama gde je to tačno i slaganje u svakom kontekstu. Ne, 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 ali upravo to. Ali kaže, sad ćemo da motivimo glavu, brati, šta je svoje nosi? To je šta? Pa da, upravo mi razumno. Rekao sam, ne smore da zapravo nos, nego gradi. Čekaj, to da ne može morati. To bi to da se piše, brate, to da piše polako. Tako da, može prolazi da se razumno. Mislim, bolje, bolje nije bi zapravo da ovu bi ona je sve zavisio od baka. Nešto uradio. Da kaže, a ovo su klasike pusi pointe, a tem 101. Mislim, Dreger. Bravo, idemo sad na ovo. Ništa mi ne moliš. Ništa mi ne moliš na sjedlo. Kako je to jedna pesma? Opera je Nataša Begovac na sjedlo. Ništa mi ne moliš na sjedlo, jer je ostane bilo co? Ne. Mi smo raznotavljeni. Kada smo već došli do tog nas. Da li je mes? Ovo, ja razumijem da nekom fali logike, da nekom fali kritičko razmišljenje, posledice, odgovornost, realnost, da ne živim u crtaciju, pa buraz. Kako mi možeš na silu, ništa, nikome i evo njoj ovom dole paroli, kad možeš, kad ti vidiš svuda okolo da može. Ne, ovo je generalno, aj se ću obrati, ovo je to brzo, kad pogledam prvo iznad, kažem, ne znaš kako bile. I ovo je rodio sve nas, znači raditi i revoluciju. Inače, ja nisam neki doktor za istoriju. Ne, ali da li to vreme digle neku revoluciju po definiciji revolucije? Nisu. Znači, ovo se vidio je prva. Možda u kontekstu jednoga što oni misli da je revolucija, vidite. A evo, vidimo da je vratno revolucija. A ne, a slušaj prvo, slušaj ovo. Kaže, ne, rodila sve nas, žena će roditi i revoluciju. I da, i šta mislite da kaže, mi lukam to, ja sam lukam. Znači, ne, ti da se pomogne, a tako? Hoće i šta će da postimo? Mi mi rodimo, brate, da što se tiče nas razvojne kuštenica, možemo još samo pokazati gde se razi s kuhinje i to je to, ne. Ne, pa kako neće da postimo, ne razvoj? Pa sviđite, brate, možda neće više niko sjelo, a tako? Pa, može ti biti samo kontra Afrika. Ja nisi izvodne, bukvalno mogu da naravim. A treba se neći to da krivaš stvaranje. I zašto on je nijedno mi se rekao, nemoj to da radiš. Znaš kako ti učeš školi, sad ne znam da znaš. Da, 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 ti evo, ti tako je... Ja nisi vidjeti mi moj to mi smet. Da, da, ti ako nalazi sa sebe skupicu, ti njemu kažeš ne, hoću reći, ako mali da bi ga ne... A ti u stvari neće da umreš. Da, ti ja sam upica sa viski, ja sam sa viski ubica zršao poštom zakone, a upica sam ga nagao poštom zakon. I ti je pošto tvoje prava koje u stvari ne postoje fizička prava za to dobro. Da, ne postoji prava, ne postoji definisano pravima za ovom fizičkom prostoru, to ti misle da je fizika koju ti ne znaš. Ja ne pozdravljam da žene ne imaju prava, znači, one ne imaju prava da ih ne ubije nekoga na ulici. A zamisli, žene nema prava da bude sigurno 100% u 100% slučaju, u 100% situacije, znači da ti pravi. I pravo, to je sva tema za drugi podcast, isto je ona žena, znači mi, ona njena objava, pa tekst, da su nekako interesuju, nazvao sam taj folder nekako, ne znam. Pa to smo mogli sad ono što... Mi pade na ovo, neću da se plašim i zadnjem uveče. Ne, to treba da ubacimo, ajde, završim prvo svoj.
E, to treba ja da bude, da... To treba da bude da ovo ne ubacim i izredici mi problem. A pre, treba i ovdje. Kažem ovako, ništa mi ne možeš na silu. Dobra, ovo je potpuno oksimoron, zašto? Da li bi postojala, da li bi se uopšte, da li se dešavao ovaj event, da bi postojala ova po navodnicima revolucija, da zapravo ne možeš ništa na silu. Jer tu da je suprotno. Pa ništa ne bih, ok, gledam. Pa, da, čekaj, imaš, čekaj, izbeli. Izvim. Kaže, a zašto tu uvijek imaju neke žene koje zapravo niko ne bi gledali silne? Zumira, lebe ti pacu ove što drži, to drži. Mi je pacu od dole, i sad im upore da sam jedan pokitića. Šta se... Šta se rekao? Čekaj, čekaj, šta se rekao? Kaže, je lepši. Haha, da, brate, pa Mila Kitić je put lepši, ima zveća crta lica i to sve, ova ženska izgleda kao krompir, na kojem je dete na liku nam crtala facu. Kaže, haha, pa ne razumijem parolu, a može na silu svašta nešto. A kao abstraktno valjda, kao moliš, me izvjeti tijelo, ali ne ista, ili tako neka, ne to poruka. Mislim, šta može biti drugo, brate, pa žena pisala poruku, parolu, zašto mislim da ima logičnu smisla. A, ok, nema tu gres. Kaže, ma dobro da je neka do kurca teška tema ili srednje teška, ali ona, ona dobro zna da, da može na silu sve. Pa u glavi ovih nesrećnika ovo je imparak i bolje na kraju za čega se sve ne izlazi na proteste, ali za ovo je da, sve jasno. Pa ne, objektivno da, zamisli brate koliko ima u stvari zapravo veći problema jedna glika koji je robio 2 godina kad išu za gora, a ne, mi ćemo protestimo za ovo. Ne, ne znam šta je, ne znam šta je, ne šta je isto meni čudan. Šta je meni čudan koncept? Meni je jasno, ta ljubav, ta žić, ta glad, kada god se da ne zoveš, sirotinje prema poduzimanju dela koji imaju kakve efekte od onoga što mi žele. Jer su zapravo toliko retardirani da ne shvataju šta je kontradiktornost dela i rezultata ili o čemu pričam tačno na što to mi je to mi ne znam. Ne znam jasno uopšte da ne znam samo kako se radi ovo. Znaš, to mi je banalno. Ne mogu da... Što, ali ne znam